Sa 6 meseci je progovorila, a sa 10 sela na nošu i ostavila pelene. To je bio prvi znak da sa njom nema šale. I pored toga što se od malih nogu videlo da će daleko da dogura, pojedini ljudi iz njenog okruženja su se trudili, kako i sama kaže, da je predstave kao nenormalnu jer je unikat. Zato je dušebrižnicima zadala velike muke da je svakog vikenda gledaju u udarnom terminu i to na nacionalnoj televiziji. Tvrdi da je jedina u svetu medija koja ima diplomu državnog fakulteta i poručuje da će njom mahati do smrti. Kako ona kaže, ne zna se broj priznanja koji je osvojila, do duše, neke su joj, kako opet ona kaže, i uskratili. Prvi suprug je osvojio preko kreveta, a šta to poseduje novi partner, otkriće nam ova, kako sebe voli da nazove, čepna Venera. Za sebe kaže da je strastvena, jedinstvena, intrigantna, moćna žena koja tera pravdu. Ali to nije sve. Pokušava žestoko da se bori protiv prostitucije, a dokle je stigla sa isterivanjem đavola, reći će nam i sama. Negde sam pročitala da joj se javljaju vanzemaljci i daju smernice kako je da bude najbolja u poslu, pa možda nakon ove emisije i meni skoči rejting. Moja gošća deli gledaoce na one koje obožavaju i na one, kako ih naziva, šrafove ili ti one koje ne podnose. Ova dama nema problem da javno, bez dlake na jeziku, kaže šta misli, a onaj koje čačne, bolje da se seli iz države. Želela bi da bude milionerka, dok neki kažu da je kraljica drame i voditelj koji ne štedi svoje goste. Večeras neću ni štedeti ja nju. U sceniranju je Jovana Jeremić. Kako Jovana, najava, ljudi! Pa ovo nije ništa. Mnogo toga sam i propustila da najavim. Mnogo toga treba da stane u najavi. Vidi, da ti kažem, ja sam oduševljena, niko mi nije ovako najavio u životu, kao što si me ti najavila. Sam nešto pogrešila? Ne, ne, apsolutno, početka do kraja, sve je tačno, čak si uplašila. Što sam ublažila? Koga? Da kažem, ublažila si. A, ublažila? Ublažila si. Bilo je tu još, da kažem, mogućnosti da budeš i oštrija, samo da ti kažem. Ali je sve apsolutno tačno i ja se slažem. A omiljeni deo, jedino, da, na što bi samo dodala. Šta? Ne da meni vanzemaljci daju instrukcije, ja sam vanzemaljac. Ti si vanzemaljac. Ja sam vanzemaljac, vidiš da sam i zelenom. Jeste. Zelena moja, inače omiljena boja. Koje planete si sad stigla? Sa Venere. Sa Venere, zato što Jovana je jednako ljubav i strast. Jovana je seks uživa. To šta je? Dakle, kome smeta? Ajde da krenemo od toga. Kome smeta jaka Jovana Jeremić? Može tako da se kaže. Jaka Jovana Jeremić smeta svim neostvarenim i slabim muškarcima. Zato što ih podstiče na njihove frustracije. Ja ne podnosim slabe muškarce, ja to priznajem. Ja ih ne diram, ali ih mrzim, odnosno ne mrzim. Tabam ih štiklama onda kada pokušavaju da osvaje Jovanu Jeremić. Prosto nijedan slab muškarac ne treba da pokuša da osvaja mene, jer će samo da dobije ličnu frustraciju. Slabi muškarce tabam i u poslu. Kada vidim, jer to su, inače, mnogi misle da su meni žene pravile probleme, nije tačno. Mene su napravile moćne žene. U smislu, bile su mi najveća podrška moćne žene i moćni muškarci. A najviše probleme i glavobolje su mi zadavale slabe i neostvarene žene. I slabi muškarci. Ko je slab muškarac? One koji nema dovoljno para na prvom mestu. Znači, nemoj da ti tupe ovde po studiju. Neće pričati istinu žene. Znači, svaki muškarac koji nema dovoljno para je slab muškarac. Muškarac se prvo... Pare nisu problem, para nema. E, pa ako nema para, onda nemamo šta ni da pričamo. Dakle, kad govorimo o nekim emocijama, kad govorimo o nekom zajedničkom životu, drugo je to kada je posao u pitanju, kada su neki drugi interesi. Ti si me sad pitala za ljubav i kome ja smetam. Mislila sam generalno o kome smeta jaka Jovana Jeremić. Eto, dala sam ti odgovor. Takvim muškarcima, jer ih podstičem na frustraciju, i ženama koje su lažne moralistkinje, koje su folirantkinje, koje su prosečne žene, koje pate da budu kao Jovana Jeremić, a to sebi nikad neće da priznaju. Pa neće da priznaju
da žele da žive luksuzno, ali da taj luksuz steknu svojim radom, da žele da imaju najboljeg frajera pored sebe, ženama koje se foliraju da su dame u javnosti, a uopšte nisu nikakve dame, nego su jedne obične promiskuitetne žene koje napreduju tako što spavaju sa svojim nadređenima. Meni je to uvek bilo ispod časti. Ja smetam ženama koje su onako lisice u svakom smislu, koje imaju harizmu mrtve lisice, to sam ja izumela. Koje su to žene? Pa to su žene u javnom svetu koje nemaju nikakvu harizmu, koje su igrom slučaja su nekome bile švalerke, došle na neke pozicije i hvala Bogu pojavila se jedna Jovana Jeremić i raskrinkala ih, mnogi njih su nestale. Sve tako. Jes, pa rasterala sam i sve. Sad već imam, pročistilo se tu dosta. U protekle dve godine su bile pakleno rasterivanju tuđih švalerki po televizijama, ali sam uspela u tome. Pa jeste, stvarno. Kako si uspela? Pa uspela sam tako što sam jasno govorila. I same su se sklonile. Kako ti kažeš, ti si švalerka, ajde napolje. Pa ne, pa ja sam ih prozvala. One su se same pronašle. Pa tu su bile raznih nameštaljki, pa spetnji meni da će da zovu. Pa to je najviše bilo kad sam bila prekonoj televiziji. Jer u jednom slučaju su sve one znale mog bivšeg gazdu. I ovo je bilo tu pretnji kako će oni meni da smeste. Otkud su mi rekao, smestim i otkud, da ne postoji druga televizija gde ja mogu da radim. Pobogu. Mislim, znaš, tu su bile pretnje. Mnogo sam težak ja život imala u toj moj borbi za pravdu, ali sam uspela da bude moralna vertikala u svetu medija i zato ne podnosim. Ja sam rekla novinarima i mojim kolegama, svi vi jako dobro znate kako je uspela Jovana Jeremić i zato je neuništiva u tom smislu. I nema igranja s mojim obrazovanjem i sa mojom čašću. To, ali, to. Ajde znači, da raščivijamo to. Na to sam strašno alergična. Nema igranja, kada je u pitanju moja čast, ona je netaknuta. Ali dobro, zašto toliko potencijaš taj moral? Zato što je to meni važno. Zato što sam ja propatila da bi bila ovde da jesam, ja sam držala moralnu vertikalu. Da sam ja spavala sa drugim muškarcima, da bi sedala ovde, da izvineš sad kako bi se izrazila da smo u privatnom razgovoru, da sam primala tamo gde su one primale one stvari i mene bi bolalo uvo šta pišu novinari o meni. Ali o meni ne može svašta da se piše u tom smislu i ne pišu kolege, zato što sam ja zaista mnogo propatila u životu da bi bila ovde da jesam. A što, kako jer nisam htela da pokleknem i da pristanem da budem švalerka nekim uticajnim muškarcima i zbog toga sam trpela sankcije. Ko su ti muškarci? Iz koje sfere? Iz sfere medija. Iz sfere medija, iz sfere politike, iz sfere vlasničkih struktura, određenih institucija, firmi i tako dalje. Uticajni, bogati ljudi, biznismeni. Ja sam uvijek bila, da kažem, meta moćnih muškaraca. A kako su smeli da ti ponude bilo šta? Pa nisu oni, nisu oni znali. Nisu oni znali i nisam se... Zašto sam ja izašla u javnost i krenula da pričam o tome da nikad nikom neće biti švalerka? Ti misliš da sam ja to slučajno uradila? Jer to tebi deluje slučajno, pa ne deluje. Mediji su bili moja slamka spasa. Jer ja kad sam počela otvoreno da pričam o tome, oni su prestali. Posebno posle razvoda je bilo kukulela. Posle razvoda je bilo katastrofa. Jer oni su mislili da sam se razvala da bi ja bila ono šano dušo, danas ovaj sutra onaj šiparica, nekam neproživljen mlas. Ne, ja sam se razvala da bi se drugi put kvalitetno udala. I tu nema priče. Jer ja nisam žena koja je navikla da bude sama. Ja sam uvijek imala veze. Znači, niti sam ja žena koja pristaje na polovične stvari. Meni ne treba niko ko će da mi bude sponsor, ja sebi kupujem sama. Ja tražim od muškarca da mi kupuje, ali tek kad mi je važan u mom životu. Zato što sam ja sebi kupila sve što je trebalo već. Ja sam se dokazala da mogu. I obezbedila sam sebi svoju ćerku i napravila sam karijeru. E, sada tražim muškarca pored sebe koji ima. Jer mora da bude makar kao Jovana Jeremić da bi mogao prosto da mi parira. Evo nisam luda da vučem nekoga. Tako je. Pa ja sam si razvela da ne bi vukla. E, ajmo onda da krenemo od tvog najnovijeg partnera. Dobro. Šta je tu istina? Ko je on? Šta je on? Čime se bavi? Ko je tvoj novi dečko? Ili ima pare? Mislim, pošto to potenciraš, da vidimo da li on... Je li uspešan? Je li uspešan? Da, dobro. Od koga on živi? Da li živi od mame i tate, od sebe? Prvo da ti kažem, ja zvanično nemam partnera. Šta to znači? Šta to znači? Znam da ću da mi pričaš. Znači, ja ću u javnosti izaći sa imenom i sa slikom muškarca tek onda kada budem odlučila da bude moj drugi muž. Do tada nijednog neću u javnosti eksponirati, niti ću priznati da postoji. Šta uhvatite, uhvatili ste, što niste uhvatili, prošlo vam ja da niste videli. Što se tiče toga da li ja imam nekog u svom životu, imam. Neću da lažem. I imam nekog ko mi je interesantan, ima i nekih koji se bore. I pored ovo ko je interesantan. Bore se za tvoju ljubav. Za moju ljubav, jeste, tako je. Bore se. Istina je. Istina je. I imaju pravo da se bore. Normalno. Ja sam slobodna žena. Znači, ja sam razvedena žena, imam ćerku, zove se Lea. U životu želim sigurno još jedan put da se udam, to je moja želja. Želim da nađem čoveka svog života, jer smatram da... Čekaj, ovaj sad dečko nije, on mlad. Kakav je? Ko je on? Ja sam rekla,
ne želim da pričam o tome. Reći ću samo da, ako misliš na slike koje su izlazile ovih dana u javnosti, jeste, u pitanju je dečko koji je moj prijatelj. Ja ga znam 7 godina. Mi se 7 godina poznajemo. Tako je, evo za nešto novo u tvojoj emisiji, mi smo se upoznali na svadbi moje drugarice još pre 7 godina, moje drugarice iz osnovne škole, igram slučaja, i mi smo i tada igrali zajedno. Aha, a kad je ljubav planula? Tek, kad govorimo o ljubavi, ljubav još, ajde kažem simpatije. O ljubavi ne želim da govorim, simpatije i pravo prijateljstvo je planulo, ja to zovem prijateljstvo, posle razvoda. I to ne odmah posle razvoda. Se on našao od februara meseca, da kažemo već 6 meseci, eto. A to, ček. Jel ti se on našao? 6 meseci se već intenzivno družimo. Družite, da. Od februara meseca. Idete zajedno na putovanje? Idemo, ići ćemo. I u budućnosti ćemo ići na putovanja. Ići ćemo, naravno, što ne bismo. Jel spavate u istim sobama ili? Da znamo kakva su to druženja. Pa dobro, zavisi kako kada. Ako je pun hotel, spavamo u istim sobama, ako nije u razvojenim. Da. U svakom slučaju, mi smo veliki prijatelji, to će tako ostati doživotno. A da će da bude nešto više, odredit će budućnost. Jesi si zaljubljena? Pa, zadovoljna sam. Znači nisi. Pa, zadovoljna sam. Ali ima pare, nisi mi rekla. Ko, taj dečko? Sad, da, taj. Uspešan je. Inače, nije 92. nego je 90. moje godište. I on je najmlađi muškarac kojim sam dozvolila da bude u mom okruženju. Inače, ja volim starije. Aj, pa da, to znam. Da. Ali ovaj dečko je toliko zreo da je pokazao da godine zaista nisu merilo. On je 90. godišta zreli od većine od ovih, da kažem, 75. 77. Ja sam volila te starije muškarce, 77. 79. Sve ljude zanima ko je partner koji je osvojio Jovanu Jeremić. Čime te osvojio? Za sada me niko nije osvojio. A niko? Niko. I svako ima pravo da se bori za mene. Ja sam samo rekla da je ovaj konkurs je otvoren, al tako? Otvoren je, naravno da je otvoren, ovaj dečko moj prijatelj i neko ko meni znači u životu, ali i čekaj, molim te, kako to funkcioniše kod tebe? U tom smislu. Znači ti sada i on mora da se dokazuje. Kakav je to konkurs? Svaki muškarac koji bude želeo da konkuriše u mom životu mora da zna da ja neću odabrati partnera drugog samo po sebi, nego i po meri moje ćerke. Aha. Jer ja imam dete. Dobro. I ja sam jako odgovorna majka. Normalno, tako. Ali ja imam svog biološkog oca. Ali ja imam svog biološkog oca, ja sam sa Vojom u fenomenalnim odnosima, ali meni treba neko ko može da podrži mene i moje dete. Aha. Ja ne želim više da se osjećam sama. Pre svega u psihološkom, a onda i u finansijskom smislu, jer meni treba neko ko će da mi ulije sigurnost. Ja sam se ceo život osjećala da sam sama i da sam na vetrometini. Kad sam bila u prvom braku, ja sam bila sama. Kako je to moguće? Pa lepo je moguće. Toliko je bila onako predstavljena ljubav, emocija? Pa predstavljeno je, ljubav je postojala, apsolutno. Ja sam voljela svog prvog muža, ali Voja je čovek koga sam ja doživljavala kao ortaka, ne kao muža. I to je istina. Znači, Voja je meni bio ortak, Voja je meni bio cimer, nije mi bio muž. A kakav je otac? Znaš ko je meni muž? Ko? One ko brine o meni. Pored kojeg se ja osjećam sigurno. Pored kojeg ja ne moram da razmišljam da li danas moram da radim na televiziji ili ne, ili da li danas moram da zaradim ovoliko ili ne. Ko me čini da se ja osjećam srećno i besprižno, kao što to moj otac čini dan danas. Aha, dobro. Znači, meni treba neko ko može da mi pruži taj osjećaj kao što meni pruža moj otac i kao što meni pruža moj posao. Ja se u svom poslu osjećam jako bezbedno i sigurno. Kako je moguće da do sad nisi našla takvog muškarca? Pa ne, pa sve velike žene nikada iz prve ne uspevaju. Imaju minimum 2, a najčešće 3 braka. Iskreno. Koliko bi ti onako sebi odredila? Volela bi da imam 2 braka, volela bi da moj drugi sledeći partner bude moje konačno odredište. Ja sam u životu želela da imam jednog muškarca. I da mi on bude prvi, da do kraja života budem s njim, ali život nije teo tako. Tako. Pa ne vredi, ja sam se rodila da sam čovek, žena koja je čoveka, više reka, sad ti čovek, da sam žena čovek. Da sam žena koja je jaka i ti si muškarac u telu žene. Ja ne, ja sam najveća žena, žena svih žena. Tako? Potpuno pogrešno. Ja uopšte nemam mušku energiju. Imam ekstremno žensku seksualnu energiju, ali ja sam uspešna žena. I zato sam često pomislim, Bože, pa ja mislim da u Srbiji nema muškaraca. Toliko si jaka, bre, kao 10 muškaraca, čoveče. Zato? Pa dobro, možda bude neki stranac. Stranac? Šta si, koga si upoznala u Barceloni? Mora da si nekog upoznala? Pa jesam više. Pa njih. Vidim da si pričala na španskom. Pa ja španjol. Razumeli? Ja, španjol perfektamente. Koliko jezika govoriš? Govorim 2 perfektno i čak i pričam i ruski. I hoću ruski do kraja, da. Zbog Putina, koliko se... Zbog Putina, da, pa Putin i ja ćemo se sresti. Pa, uopšte ne sumnjam. Da, Putin i ja ćemo se sresti, radit ćemo intervju i posle toga više nikad ništa neće biti isto. Tako? Već je znaš. Ja osjećam. Reka sam ti da sam vas zemalja. Ajde, molim te, reci mi, koji je tvoj cilj u poslovnom smislu, a koji je u privatnom?
svoje ciljeve neću otkriti nikad, ali svakako je moj cilj u poslu da kreiram medije u Srbiji. Znači, ja sam neko ko je, pre svega, ko nije običan voditelj. Ja za sebe volim da kažem da sam mozak operacije, neko ko stvara javno mnjenje u Srbiji, to je Jovana Jeremić, i u budućnosti će ona biti to, neko ko kreira medije u Srbiji. Misliš da na pravi način, da kažem, radiš ovaj novinarski posao? Na perfektan za ovaj moment. Da si pravi, dostojan, verodostojan voditelj jutarnjeg programa. Neponovljiv voditelj. Neko ko se neće više pojaviti na našoj sceni. Neko ko je revolucionar kao što je bio Minimax. Ja sam to u svom poslu sada. I neko ko je avangardna ličnost u svakom smislu i ko pomera granice i postavlja svoje nove granice. I tako će biti i u budućnosti. Ko je razbio sve te predrasude, ko je razbio to ustaljeno pravilo koje su izmislili nekreativni ljudi, taj uštogljenizam, ko je formirao nove kovanice srpskog jezika, to je Jovana Jeremić. Ja ne podnosim uštogljenost na ekranima. Jovanizam, uštogljenizam. Pa jednostavno, gledaj, uštogljenost pred ekranima i ta lažna gordost i ta lažna usiljenost voditelja informativnog programa. Znaš ko je to izmislio? Ljudi koji nemaju znanje i koji nemaju šta drugo da ponude osim te nadobudnosti. Ja neću da imenujem koja je to voditeljka ubacila kod nas. Pa ubacila je, ima tu više voditelja kod nas koji su to ubacili, nisu imali šta drugo da ponude. To ti je, to se zove kad se opanak po papuči, po kondirene tikve su to uvela. Znaš, ovaj, to je one kojima je Tijanić dao previše slobode. Znaš, ja Tijanić je mene otkrio, a Marić me je proslavio. Marić mi je dao šansu, Tijanić me otkrio, ali Tijanić, on je pustio te, inače, voditelje niz vodu, još dok je bio živ, ako se ne varam. Zato što Tijanić, kada je formirao svoje kadrove, Tijanić nije bio tip koji je rekao nekome sa se ti folire pred ekranom, pred objektivom. On nije bio taj tip. Naprimjer, ti imaš, ja uvijek volim da kažem, istaknem uvijek Olju Kovačević. Ja volim to kako Olja radi, znaš. O njoj su podeljena mišljenja. Ona je prema meni uvijek bila čovek, ja volim kako ona to radi. Pogledaj Olju Kovačević. Mislim, nju sad ne možemo da vidimo, ona je sad urednik na RTS-u, ne slika se, ali žena se nikad nije folirala i kad je vodila emisiju. To je ona. Ona je to. A onda su svi oni hteli da prekopiraju i da glume Olju. Pa ne možeš da glumiš Olju. Kao što ne možeš da glumiš ni Jovanu Jeremić. Tako je. Znači, ti to ili imaš ili ne imaš. Ili cvikaju političari na tebe, kao što cvikaju kad dođu u moju emisiju. Ne, da se plaša, cekuju mi se noge. Ti ne možeš da razumeš. Pa evo sad, neću da pokažem koje PR-ke su mi poslale poruku, kad razradiš emisiju, pošalju mi pitanja. Da im objasnim. Neću vam slati, daj mi keca, molim te. Znači, da kažem PR-kama ministara, budućih, sadašnjih, bivših, prošlih, onih koji će doći u narednih 100 godina. Dakle, nemoj da me zovete za pitanja, nećete ih dobiti. Jer ja prva ne znam koja ću pitanja da pitam. Ja ne znam šta ću da ih pitam. Znači, znaš ono kad kažu, ej, može da dođe, nemoj da ga pitaš za Nebojšu i za Dijanu. Pa šta će mi onda, koji djavo? Pa nemoj onda da mi ga šalješ uopšte, šta će mi onda u studiju? Šta da mi pričam, smara moje gledalce. Ima mi je pametnije posla. Ali čekaj, kad si toliko elokventna, bistra, britka na jeziku, sa završenim pravnim fakultetom, zašto se valjaš po studiju? I pa zato što je to dio show program. Pa što Konstrakta pere ruke kad je toliko uspešna, kad je kreativna, kad je veliki umetnik, što pere ruke na sceni Konstrakta? Pa, to je valjda deo performansa. I ovo je deo performansa. E pa to, znači, zašto kada ti totalno propagiraš eto taj jedan... A što, valjanje je šta? Valjanje snižava neki umetnički dojam? Nije, nego jutarnji program, ono, dakle. Zašto si to uvela? Zašto si ti to... Pa zato što je to bila najava za Konstraktinu pesmu. Mene Konstrakta asocira na valjanje na podu. Zašto? Ja to te pitam zato što mnogi postavljaju ta pitanja i mnogi interesuje to. Pa ne znam. To tako mi došlo. Zašto sad, evo, objasni. Zašto, na primjer, pitaju se zašto se šetaš po studiju? Zašto izbacuješ bujne grudi? Zato što su posle mene svi počeli da se šetaju. Sad na RTS-u voditeljke ulaze. Džabe im je što mešaju kukovima. Nije do kukova, nije do dužine nogu. Verovatno oni imaju duže noge od mene. Zgodnije nemaju. Ekstremno sam zgodna. Dakle, možda imaju duže. Zgodnije nemaju, ali nije stvar u nogama, stvar je u harizmi, stvar je u tome da kad ti prođeš da izgori svaki muškarac pored tebe, da energija seksualna bude takva da ono, ne znaš šta će da radi, da odmotače toalet. Da. Znači, prosto to je do toga. Jednostavno ja palim muškarce i to je tako. Jer imam tu ekstremnu seksualnu energiju. Takva sam od rođenja. Tako sam bila i u školi kad se nisam sređivala. Prosto tako su dečaci reagovali na mene uvek. Pa popalim. Mislim da je to stvar mozga. Ja svaki dan vodim, svaki vikend vodim ljubav sa gledalcima, pa zato su oni toliko lože na mene gledalci. Zato je toliki šer. Ja svaku vikend vodim ljubav sa svojim gledalcima. I sad, znaš, ja ih palim na nekoj nesvesnoj bazi i imam ja svoje trikove. Čekaj, to nije erotski program. Pa, nije erotski, ali seksualna energija kroz ozbiljne teme. Sve je seks. Sve je seks. Ljudi, kad bi shvatili da postoje dve vrste energije. Energija seksa, energija para.
To ljudi ne znaju psihologije. Jednog dana, ja, moja knjiga će... Molim te, nauči me da... Evo, evo ti. To ti je sve stvar psihologije. Ja sam jedan veliki psiholog. Sve se vrti oko seksa i oko para. Pre ili kasnije. Dobro. Ti hoćeš brak, jel tako? Ti bude uspešan. Oko čega se vrti brak? Oko seksa i oko para. Zašto oko seksa? Prvo, tebi neko mora seksualno odgovara da bi ti bio muž, onda mora da ima dovoljno para da bi taj brak opstao. Svaki brak gde nema dovoljno para puca. Tu je kraj priče. Kad kažem ljubav, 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 sa ljubavom se sve prevazilazi. Ne. Mora da postoji ljubav, ali ljubav koja nije potkrepljena materijalnim dobrima puca. Pre ili kasnije. S druge strane, ako su samo materijalna dobra, a nema ljubavi, to može da opstane jako dugo. Ako je interes u pitanju, ako je imovina u pitanju, ja poznajem brakove koji traju 20 godina i kusur, ne vole se, svako svakog vara, ali puca pre ili kasnije. Ili pukne bruka, u smislu da se sazna za to varanje, što je po meni gore, džabeti onda takav brak, ili pukne brak pre ili kasnije. Znači, mora da postoji i ljubav i pare da bi jedna zajednica opstala. Zatim, šta si me pitala još? Zaboravila si. Pričali smo o seksualnoj energiji i o parama. Da, tako je, da vodiš ljubav sa svojim gledaocima. Tako, sve ti je seks. Ti kad radiš posao, ti moraš strasno da ga doživljavaš. A čim tebi odnos prema poslu postane ravna linija ili odnos u braku postane ravna linija, tu je piši propalo. Odmah se razvodi ili menje posao. Tako je. Znači, nema laganja sebe. Ja ne podnosim ljude koji lažu sebe. Ja ću u životu imati, ne 33 braka. Svaki put ću se razvoditi kada prestanem da volim svog partnera. To je častnije nego da ga varam. Ja ga nikad neću prevariti. Ali... Molim te, reci mi, kako ti ostavljaš muškarca? Šta im kažeš? Šta ti njemu kažeš? Evo sad, kraj, raskidamo ti i ja. Ja sam muško, ti si... To je mnogo ozbiljno pitanje. Ja ne volim da ostavljam, ali sam u životu ostavljala. Jesi uvijek ti ostavljala? Jes. Kako? Molim te, otkri ovim ženama koje vape... Na takav način da on nikad se ne osjeća ostavljeno, nego da misli... Da uvijek može da se vrati. Da može da se vrati i da... To je mnogo teško. Kako? Ja sam majstor. Teško mi je da ti pričam o tome zbog prethodnog braka. Zato što i dan danas sam ja slaba kada je moj bivši muž u pitanju, moj prvi muž. Čekaj, ti dalje voliš tog muža? Ne, nije to. Ne shvataš. Žao mi je. Žao mi je. Žao mi je nekad... Što ti voje žao? Pa žao mi je... Pa si sa njim i sa žaljenjem bila, ne razumem. Ne, žao mi je što sam... Žao mi je... Eto što se tako sve desilo, ja sam morala da odem. Žao mi je. A što se... I osjećaš neku krivicu, vidim po tebi. Jes, zato što sam otišla ja. A šta se tu desilo? Šta bi mu sad rekla? Pa ne, isto bih uradila, ali ja sam toliko birala način da njega ne povredim. Ti ne možeš da zamisliš koliko je to teško kada treba da odeš. I ti želiš da odeš. Ali ja nisam želela njega nijednog momenta da povredim, jer ja ne volim da povređujem. A morala sam da odem iz prve veze sa svojim prvim momkom. Ja sam svakog muškarca ostavila. To je negdje jače od mene. Mislim, zato što ja sam i prerasla u nekom momentu. Morala sam da odem. Što si morala? Pa, imala si dete sa njim. Pa jeste, ali prestaneš da voliš. A ja nisam želela da lažem ni njega ni mene. I jednostavno drugačiji tip muškarca ide uz mene. Znaš, kad ne voliš čoveka, ne voliš ga više, ne mogu da ostanem u braku kada ga ne volim. Ali on je drug. Pa da, zato što ga voli na jedan drugi način, voli kako čoveka. Zato ja nikad ne dam na svog bivšeg muža. Ma kakvi njega, ko dirne, ima problem sa mnom. Ja sam takva, niti bilo kog mog bivšeg momka ko mi dirne. Ja sam veliki prijatelj, ali ja sam prosto te muškarce ostavljala jer sam ih prerasla. I to je problem kod mene. Ja prerastam svakog muškarca. Zato što oni nemaju taj kapacitet da budu toliko jaki da mogu da jašu sa mnom. Da jašu s tobom? Ne mogu. Do sada ja nisam upoznala neko ko može da jaša. Čekaj, kako se to jaši s tobom? Molim te objasniti. Moraš stalno da ulažeš u sebi da budeš bolji. I da budeš uspešniji. I da budeš gazda svog života. Samo gazde mogu sa mnom. Naprimjer, kao moj tata. Moj tata uvijek bio gazda. Imao je svoj restoran, otvarao je svoj biznis, ulagao je u biznis. Uvijek je hteo, uvijek je gradio. Moj tata je bio graditelj. Uvijek nešto mora se događa. Meni ne može nikako obstati sa mnom muškarac koji ima samo jedan biznis i sad radimo taj biznis i ne radimo više. Ne, moj tata je bio takav. Ok, Olgice, moja mama Olga. Olga, ok, sad imamo restoran. Znači, on je kao Željko. Znači, ok, imamo sad restoran. Aha, ajde, idemo, ajmo kupimo jedan stan na moru. Ajmo kupimo stan na moru, moja mama ga pratila. Ajde da napravimo vikendicu na Ravnoj Gori. Ajmo na Ravnoj Gori vikendicu. Aha. Dobro je vikendica i ovo ono, ali ajde kupimo najnovijeg Mercedesa. Znači, moj tata je, kapiraš koji je to tip? Da. Znači, stalno nešto. Tebi je otac prototip pravog muškarca. Ja sanjam da nađem čoveka koji ima svoj biznis. Znači, moj muž mora da ima svoj biznis, mora da bude privatnik. Na ovaj ili onaj način. Znači, mora da ima svoj biznis, ne može da radi za platu, nego mora da ima svoj biznis. A da ima, recimo, samo restoran na magistrali?
da ima lanac u restoranu. A lanac, ipak nije samo dovoljan jedan. Mora više od mog tate da ima. Mora više od mog tate. Moj tate ima nekoliko biznisa. Ove, pored toga ima vremena i ovako bio je ribolovac. Aha, da. Ima i dušu. Pecaroš, aha. Da, volala su ga ribe. I ovako i kopnene i morske i rečne. Da, pa smo onda ovaj... A znaš kako, kad odrastaš u toj porodici gde si cijel život morao da se boriš protiv švalerki, koje su zbog čaleta jurile zbog para, onda mrziš švalerke kao Nemce, a? Da, a to ti imaš taj porad. Imam verziju prema švalerkama. Verziju, da. Da, da, ja svaku, prosto ja sam takva. I zato branim moćne žene i sve moćne žene su. Čekaj, tvoja mama znala da je tvoj tata imao švalerke i uopšte, da li si imao švalerke ili nisam to razumela? Se ja rodila ni jednu. E pa to. Ali ranije je bilo su mog tatu jurila da je bio stvarno atraktivan i imao je para u životu i ba stvarno bio baja. Moj tata je stvarno bio baja. Ali da ti kažem, mama mi je bila veća riba nego što je tata bio baja, samo što je mama bila skromna. Mama mi je bila najlepša valjevka, ne znam tačno koje godine. Za moju mamu... Deluje opasno tvoja mama. Samo ti kažem, za moju mamu su jurili svi generali za vreme Tita. Da. Ali ona prosto nikada nije želala prevari mog oca. On je bio prvi i jedini muškarac u životu. E, ja sam to nasledila od nje. Meni, ja nisam imala jednog, ali nikad nisam prevarila. Nijednog. Ja sam odlazila, ali moja mama nije imala razlog da ode zato što je moj tata bio mnogo jak. Kapiraš, ona je srela u startu, imala je sudbinu da sretne muškarca koji ume da se razvija. Aha. I nije imala razlog. Ona je njega pratila u smislu da ona morala da čuva te pare. Aha. I da čuva imovinu, jer tata je tu bio, razumeš, diskutabilan u smislu žene, ovo ono ludilo. Ali tata je bio čovek koji je umeo da pravi pare. Razumeš? Jao, te pare, pa dobro, šta je sa tim parom? Važno je, Niki, važno je. Ajde, pusti. Nećemo da budemo lažni moralisti. Bez para nema ugodnog života. A ja volim da živim luksusno. Dobro, ti dobro živiš, znači imaš živim posao Niki, ali, koji voliš. Pa, šta je Niki, problem? Stvar je sledeća da ja živim fantastično, ali to sam ja sama sebi omogućila. A muž? Da nije bolje. A muž? Ne može da mi obezbedi da živim dobro, to sam ja sama već sebi već obezbedila. Muž mora da mi obezbedi da živim luksuzno. E, to je razlika. Ja sama i meni samo i dobro. S mužem mora da mi bude luksuzno. Ako nema takvog, pa dobro, nikad više da se udam. Pa ne, kapiraš. Ja ne želim. Ja više ništa ne moram. Ja sam sve do 31. godine stvarila. I sve sam stekla sama. Meni muškarac mora da napravi da se osjećam kao kraljica. Ako ne može, ne treba mi. Čekaj, stani, malo se... Jer meni je bolje da imam vremena da pročitam knjigu, da posvetim svojim prijateljima, da odem na putovanje s drugaricom, nego da provedem vreme u krevetu sa nekim polumuškarcem koji šta? Šta će da mi da on što ja nemam? Ajde, molim te, kažem, evo ti znaš kako ja živim. Šta će jedan prosečan Srbin meni da da? A šta? Pa šta može da mi da? Da me plati ručak? Pa to mogu sama. Da me odvede na putovanje? I to mogu sama. Dalje? Da mi, šta? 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 Pa mora da mi pruži svet na dlanu. A šta znači to? Eliki, šta kako znači? Ti nosiš fejk? Ne treba ti original, to i sama kažeš. Neliki, fejk nosim sama. A on muž treba da mi kupi. E pa to da. To je, znači, muž kupuje original. Imam jednu drugaricu ovaj, koja je isto poznata. Isto nebitno, ona se raspravljala sa jednom. Koji auto ti treba? Ajde sad, kaži šta ti treba. Znaš šta mi treba? Šta? Ajde reći. Lamer CD220, taj hoću. Eto, muž da treba da mi kupi taj Mercedes. Dobro, koje cipele hoćeš? Muž treba da mi kupi Mercedes. Zašto? Moj tata je kupio moje mami. Da. I sad šta? Ja očekujem da meni moj muž kupi. Normalno. Znači, ja ne tražim to švalera, jer ga nemam. Švalera nikad nisam u životu imela. Ne treba mi ni promiskuitetan lik i senke koji me gura. Aha. Kontraverzni biznismen, mafijaš, kriminalac, ja nisam iz te priče. Dobro. Meni muž mora da se slika i da bude naočit. Ali muž treba ženi da kupi kola. Dobro, kola, onda šta ti još treba? Ništa. Samo kola. Pa čekaj, bre. Stani. Jedan tas zakupila, daći Bog i dalje. Eto. Šta ti još treba? Ajde. Šta mi treba? Kako nisi napravila neki spisak pa da... Pa ja sam jako skromna. Aha. Kola? Koliko vredi taj tvoj Mercedes? Ne znam koliko, ali da bude iz gara, ali da bude iz salona Mercedes. A iz salona. Crveni ili crni. Dobro. Tačno znam šta hoću. Dobro. I ja volim dijamante, smaragde. Eto, vidiš ovo sve što imaš na meni. To je tako. Je li to original? Sve. Sve. Evo. Čekaj, je li to original? Sve. Ovo su dijamanti, ovo je unutra smaragd. Ovo sam lično sama sebi kupila, mnogi misle da mi je neki frajer kupio, ne. Ovo sam častila sebe kada sam prešla na Pink televiziju i to mi je bukvalno donelo sve što imam u životu. Emotivno sam vezana za ovaj prsten. A na ovu ruku, na ovaj prsten ne skidem, a na ovu ruku, zapamti, doći će dijamanti rubin, ono muškarca koji bude osvojio moje srce. Ovde. Zato je prazno mesto. Dokle god vidiš prazno mesto na ovom prstenu, znači nije se našao čovjek mog života. Da, da, da. Ovde želim rubin i dijamante, ja volim original. Moraš da shvatiš razliku. Ajde, molim te, objasni. Ja obožavam original i skupe stvari. Ja obožavam teški luksus. A ti imaš dobru platu, možda kupiš jednu original torbu, nije to skupo? Nije to point. Nego? Naravno da mogu. Ne jednu,
10. A što ne kupiš? Što voliš fake stvari? Baš me život zanima. Neću. Zašto? Zato što ja hoću da mi to kupi, a neko me voli. Ne shvataš, nije stvar u tome da li ja mogu da nosim Dior. Mogu, Niki, veruj mi, ne moram da se dokazujem. Mogu 10, tačno. Znam da možeš. Ali stvar je u tome da ja želim da mi kupi neko ko mi znači. Neću samo sebi da kupujem. Rekla sam Rolex. To. Da vidiš da nemam sat. E da, sat. Znači, auto sat. Stručno hoću Rolex da nosim. Dobro, auto ali, sat. Rolex, bravo! Pa da, Rolex. Znam da smo nešto propustili. Služaj, stani. A kaže meni drug, pošto ne nosiš imaš super satovarku? Ne, i neće biti Rolex ili neće biti ništa. Kod mene ti i Lili. Ali taj Rolex ja neću samo sebi da kupim. Satovi inače ne treba sami sebi da kupujete, nego treba da vam kupi neko ko vas voli. Aha. Jer to je karma, to je sreća. Da ti kupi ne, i da ti pokloni neko ko te istinski voli. Jel kapiraš ti šta je poenta? Ja sam sad mnogo toga naučila. Ali to su stvari koje ne otkrivam nikome, ne otkrila sam u tvojoj misiji. Top. Za mene ljudi ne znaju. Ali dosta, ja kažem za sebe da sam zemaljac i udaram na šalu. Ali ja sam polovidovita, ja neke stvari osjećam koje će se dogoditi u životu. I ja sad tebi kad bi objašnjavala neke stvari energetske, koje ja vidim i osjećam, mnogi bi rekli da sam luda i ovdje ću da se zadržim. E, ajde. Znam ti ovo što sam ti rekla. Dobro. Važno je da ti sad pokloni neko. Važno je da stvari koje imaš i koje ti znače, prste na ruci, dobro, treba ti pokloni neko ko te voli. Aha. Ne mora to samo da bude tvoj muž, ljubav. Švaler. Ne treba... Ili švaler. Evo ti si rekao švaler. Ja ne znam šta je to, ja nemam švaler, ja samo imam muževe. A ti samo muževe? Muževe i momke. Znači, koje ja uvijek imam jedno. Skupa mnogo, pa ko će da se ženi non stop? Pa da ti kažem, ja neću da sudem non stop, ja ću samo još jedan put da sudem. Pa čekaj, rekla si, malo pre si rekla, možeš i 33 puta da sudeš, a sad hoćeš još jednom. Pa ja sam ti rekla, ja ću se udavati onoliko puta koliko ja procenim da treba. Aha, ali za ako bude promašaj, onda se razvodiš. Zorica Brunclik je uspela iz trećeg puta, yes. Našla Kemiša, je li treći brak Zorica? Tako je. Je li Kemiš, oni su dva, jedno telo, dva tela i jedna duša, tako je li tako? Da. Prema tome, o čemu pričamo? Ako je Zorica uspela iz trećeg, uspeći i meni. Ma, tebi će već sad uspjeti. A da zašto? Zašto? Zato što sam iskren čovjek, ja znam tačno šta traži. To je tačno. Evo, ja, ko bi ti došao na televiziju i rekao ovo? Niko. Ja bi sve došla ovdje i fulirala se, jaoj, pare nisu važne, pare ovo. Ne, ja pričam o parama sada. Ja sam ih ja zaradila i skućila se. I kupila sebi sve što mi treba. Ja da se foliram, ne pada mi na pamet. Vidi, ako nije uspješan, nemoj da mi prilazi. Šta ima meni prosečan muškarac za šalje poruke? Šta on je imamo da radimo? Mi možemo da sarađujemo. Te, ali ja ti pričam o emotivnim odnosima. Gdje će on mene da me izvede na večer koju ne može da plati? O čemu pričamo? Pa kako? Jel ti shvataš u čemu je problem? Ja onda gubim na seksualnosti. Stvarno mi teraš da se otvaram totalno. Ja ne mogu da spavam sa čovekom da ja platim ručak. Mogu da budem direktna? Ja gubim. Stani, stani, smiri se malo. Znači, nemoj da ustanem sad da šetam. Ajde, po studiju. Kaži. Smiri se. Kaži. Mogu li da budem direktna sa tobom? Kakve si u krevetu? Šta ti misliš? O, ne znam, ja... Mislim da si vatrena. Pa ja... To najbolje da pitaš neke muškarce s kojima sam bila. Ali ja ću ti... Aj, sad otkri. Pa ćeš ja da ti kažem. Ajde, reci. Evo, kako? Strastvena, jako emotivna, duboka. Duboka? Vrlo duboka. Čekaj. Duboka? U kom smislu duboka? U svakom smislu. Aha. U svakom smislu duboka. Intenzivna. Kako? Intenzivna. Intenzivna. Čulna. Čako? Čulna. Čulna. Znači, ja volim sve. Sva čula da prorade. I da osjetim. Ja moram sve da osjetim. Ne mislim samo na unutrašnje osjećanja, i da, nego dodir, poljubac u vrat. Ja sam jako senzualna. Mene pale te stvari. Ja se sva naješim. Ja tačno znam koji muškarac u intenzitetu ozbiljno koliko sam kog volala, naravno će se svi naći u knjizi, jer taj poljubac u vrat otvara sve čakre. Ja jako volim taj predeo, meni je ovaj deo jako seksi. Mislim da su muškarci dosta to zaboravili. Da su zaboravili da budu senzualni, a to jako pali kod žena koje su strastvene i seksualne. Ja ne volim ništa što je brzo. Ja ne volim ništa što je bolno. Ja ne volim ništa što je agresivno. Ja ne volim agresivno vođenje ljubavi. Sve suprotno, pošto oni zamišljaju mene da sam domina dama, ne. E da, ti deluješ tako žestoko. Ne, ja sam počinjena u tom seksualnom smislu. Ja volim da muškarac vodi, volim da bude pravi muškarac i volim da mi istinski ljubi kad me voli. Mora da me ljubi, da ga ja osetim, da jednostavno, kada se to dogodi, da mi budemo jedni. Si ti svesna ili možda Bože misliš da si san svakom muškarcu, ali da ne smeju da ti priču? Ja ne znam. Ja misliš šta? Prilaze mi. Prilaze ti? Prilaze.
Pa ne znam, prilaze mi, ali ima neki koji mi prilaze na vrlo sirovi odvratan način. Kako je? Ajde, objasni. Meni je najbolje prići... Vidite, sada sam ja muška i treba da zavedem Jovanu Jerić. Ajde, kako bi to izgleda? Ali prvo, gledaj. Kako to treba da izgleda zapravo? Ti prvo moraš da imaš časnu nameru. Aha. U smislu da stvarno hoćeš da se zabavljaš sa mnom, jer u suprotno gubiš vreme. Uh-huh. Ja da imam kombinacije, neću. Uh-huh. Nemam ja vremena za to. Seks mi ne treba. Ja nemam te potrebe, ja vodim ljubav. To je Jovanizam. Izbegavajte seks, vodite ljubav. I onda kažu da sam ja fatalna. Nisam. Ja samo vodim ljubav. Ja spavam sa muškarcima koje volim. Čim te ne volim, neću imati seks. Ja seks preziram. To je za površne ljude. Ja sam previše duboka žena. Ja previše kroz taj čin dajem sebe. Ja neću da dam sebe da sutra neko ide po gradu i da priča da bio sa mnom. Ja sam previše skupa žena. Moje emocije su skupa. Jer to što ja pružim muškarcu, neće mu pružiti druga žena. Nijedna. Mogu da potiš. Jel ne mogu da te zaborave? Ne. Jer ja ih volim. Ja ih samo volim. Svaki je različit. Svaki s kim sam... Ko je ostavio najveći utisak na tebe? Kakav muškarac? Kakvi muškarci ostavljaju najjači utisak na tebe? Šta probude u tebi? I kakvi muškarci ne mogu da te zaborave? Ono, pa i ja njih ne mogu da zaboravim. I ti njih, pardon. I ja njih ne mogu. To je obostrano. Pa oni koji su uspeli negde da me razumeju kao ženu, kojima sam bila važna, koji su mi dotakli dušu, koji nisu samo, koji mi nisu samo pomerili gaćice, već su mi pomerili su mi mozak na način da su razumeli moju dušu. Jer voleli su me, prihvatili su me takvu kakva jesam. Voleli su me svim svojim bićem. Davali su mi se. Bili su mi strašno velika podrška. Ja jako volim poruke. Ja sam žena koja se loži na dopisivanje, užasno. Ja volim da dobijem lepe poruke od muškarca, ali da vidim da su to stvarno iskrene, emotivne poruke, strastvene. Da se tu u njima vidi ljubav. Muškarci koji su me ljubili na način da je to zaista bila prava ljubav, da sam se ja osetila stvarno da sam njihova žena i da su oni moji muškarci. Mislim, da je on moj muškarac, a ja njegova žena. I to je stvarno bilo pravo. Eto, takvi muškarci. Koje je najluđe mesto gdje si vodila ljubav? Ja nisam imala neke izlete po tom pitanju. Ne. Bilo je tu i u smislu tuš kabina, ajde sad. Ali ne volim ja to. Ne volim ja to. Ne. Evo, tu greše ljudi. Oni misle Jovana, orgija, nje, ono. Ne, sve suprotno. Krevet, ja volim krevet. Volim da to bude lepo posteljina, da je to sve čisto. Ja sam jako gadljiva inače. Ja sam inače čista, prečista u svakom smislu. Volim da je to čisto, da je mirišljavo, da je ispravno. Ja ne mogu da spavam sa nekim, a da znam da on ima ženu kod kuće. Ja bi se ja osjećala prljavo. Ja bi se osjećala strašno prljavo. Ja ne mogu da vodim ljubav. Tako. Ja posle plačem. Plakala bih. Pa da, ja bih, pa to bi za mene to nemoral. Nemoral meni ubija moju ženstvenost. Zato ti kažem. Ili, na primjer, to kad je muškarac slab, to odmah ubije meni ženstvenost. Ne mogu, ne spavam mi se više s tim muškarcem. Kako dozvoli da ja platim večeru? A ja šta ja guram da platim? Ja se guram, ja ga tu testiram. Ne može žena gubiti na ženstvenost. I svaka koja ti kaže drugačije, te laže samo sebe. Nije stvar u tome da si ti sponzoruš, nego je stvar u tome da muško mora bude muško. Mm-hmm. Znaš, zašto su crnogorci takvi? Oni bi rekli da si ti sponzoruš. Evo, neki bi rekli ti si sponzoruša, samo tražiš pare. A kako mogu da budem sponzoruša kada ja imam sve? Kad sam ja sve zaradila. Sponzoruša je ona koja traži, a nema ništa. Ja nisam sponzoruša ako imam i tražim da on ima. Što sam sponzoruša? Ja tražim da bude kao ja. Čekaj, ti tražiš auto, Rolex? Ma, ajde, nisam me rekla da tražim. Rekla sam da muž svoje ženi to treba da kupi. Naravno da treba, posebno ako mu rodi dete. Ne da treba muž. Vidi ovako, kad rodiš dete muškarcu, dužan je da ti kupi Rolex, stan u centru Beograda i najnoviji automobil. Ovo će biti sa najprenošenije na Instagramu. Ako, na primjer, živi negde u unutrašnjosti? Kuća, najnovija kola i Rolex. Pa šta ako živi u unutrašnjosti, nije on na Marsu. A mora da proda njivu? Izvini, neka zaradi. Izvini, neka zaradi. E pa to, ne znam. Izvini, neka zaradi. Mora da obezbedi znači, svoju suprugu. Čoveka. Mora da obezbedi ako svoju nema, suprugu. Ako nema, kako? Ko radi u pošti, na primjer. Pa neka, šta radi u pošti? Od plate, od 35. Neka pokaže da je željen da to uradi. Ne mora da bude Rolex, neka kupi dobar sat. Aha.
Ne, pa da bude sad Rolex, neka bude u njegovoj mogućnosti što može. Aha, e pa to. On mora da obezbedi svoju ženu. On mora da pokaže da razmišlja o tome da će želi da obezbedi svoju supruga. Nisam rekla da svako mora da kupi stan u centru Beograda. Pa ja ti pričam o ovim drugim, ja pričam iz svoje perspektive. A, e pa dobro. Iz perspektive čovjeka koji radi u pošti. Mora na primer, ne mora u pošti, u mesari, u pekari, nije bitno. Nema veze, ali on mora da pokaže da želi da obezbedi svoju. Ne može žena da rodi dete i da ne dobije ništa. Neka kupi zlatnu narukvicu. Neki joj kupi nešto, neku vrednost. Da, neke, moje mišljenje je, kad žena rodi dete, mora da obezbedi ženu, mora da napravi kuću ili da kupi neki stan na lokalnoj toj, u lokalu. U tom gradu. Možda ta žena neće, možda ona, možda njoj lepo samo, eto... Šta je lepo? Što je rodila dete čoveku ko... Dobro, i on sutra umri, on ostane na ulici. Pa dobro, verovatno će naslediti to što, što tako? Je ostalo. Možda pa što odmah ne reši, a što odmah živi u neizvesnosti? Šta, možda on ima ženu u prethodni brak, pa će da deli sve sa tom ženom? Ne, to se to ne radi tako. To različite su situacije, ali mislim pa ja ti pričam o tome da ne bi dolazilo do problema. Muškarac koji ima dete s nekom ženom mora da obezbedi tu ženu. I to tako. Liki, nemam rasprave, nemaj da mi ulaziš u to. Ne, posle. Znači, ja ako žena rodi dete muškarcu, to ti, to mora to da bude obezbeđena. Ja nisam bila. Ja sam se dobila, ja svog muža ništa nisam dobila. Da. Znači, evo, pitaš me zašto potenciram? Pa zato što ja znam što je ispravno. Moja mama je rodila troje dece mom čaletu. Sva imovina je na moju majku. Tata je sve prepisao na moju majku. Zato što je u mojoj kući to tako. Zapamti jednu stvar. Aj, to ti je jovanizam. Hoću, Jovana, mnogo toga si me naučila. Evo, ovo ti je jovanizam. Nisam ni bila sve ali ja te učim zato što glupa, je ništa... Ali ja, veruj te, mi. Ja te učim. Nauči ja te još. Učim zato što ja ništa toga nisam imala u prethodnoj priči. Zato sam se, ja sam se opametila posle razvoda. Ova Jovana posle razvoda i pre razvoda su dve različite Jovane. Ali Lika, ja te učim iz moja života. Pa evo, veruj mi. Evo ti jovanizam. Zapamti ovo što ti kaže tvoja Jovana. Ajde. Muškarac. Dobro. Koliko uloži u ženu. Dobro. Toliko je voli. Sve drugo su laži, i? Manipulacije, a ljubav? I toga što žena sama sebi neće. Ako te voli. On će da ti financira. Naravno. Jer će njemu biti važno da ti budeš srećna. Nije to samo strast. Nije to samo ljubav. On će želeti. On će gledati kad piješ ovu vodu. Kako si prokutala. A znaš što ti to kažem? Jer ja sam to doživjela. Da toliko budem važna nekim muškarcima u životu. Samo sam bila glupa i nisam tako izabrala za muževe. E, to su moje greške. To su lično moje greške koje bih... Ja sam imala muškarce koji su želeli, ali znaš zašto ih nisam odabrala? Jer ih nisam volala. Jer kod mene, sad dolazimo zašto nisam sponzoroš. Zato što kod mene mora da se potklopi da te volim i da imaš ovo drugo. A to je status moći i uticaj. Oni su mene voleli. Gledali su kako gutam. Evo, poslednja mi voda bila, sad si mi otvorila do kraja. Gledali su, toliko sam im bila važna u životu. Toliko su bili moćni. Gledali su kako gutam. Ali ja nisam želela da budem sa njima, jer ih nisam u tom momentu voljela. I izabrala sam u prvom braku čoveka koji nije mogao ni sedmi deo što su mogli oni da mi ponudi. Jel plaća alimentaciju? I jesam li ja sponzoruša? Čekaj, jel plaća alimentaciju? Apropo onim koji pričaju, nemoj da mi pričaju o tome. Muškarac idući koga ja budem izabrala, treba da bude bezbedan, da zna. Znaće uvek da ga Jovana voli najviše na svijetu, jer nikada ne bi bila s njim da ga ne voli. I znaće da ga nikada neću prevariti. Izvini, to košta. Maco, to košta. Čekaj, moram da ustanem. A možda se zaustaviš? To košta. Jel Voja plaća alimentaciju? Plaća. Koliko? Ja nisam htjela svog ovog prvog muža da oštetim 50 evra alimentacije. Mogla sam više, ali ja sam rekla da bude 50. Mislim, tako je bilo. Nisam htjela. Ja sam bila u Jack. Jovana Jeremić je Jack do kraja. Ja ću tebi da poklonim. Ti si mene oduševila. Ja ću tebi da poklonim. Apropo! Apropo svega. Dakle, jer ja mnogo lajem zato što ja iskreno... Ne, ne, samo laj. Ja obožavam tvoje lajanje. Ja iskreno kažem i to je tako. Ove, ali sreća pa hvala Bogu. Imamo sve leja. Imaćemo sve u životu. Normalno. Što bi rekao moj tata, ti si ćerko, tati sin. Tako je, pa ja sam lepo rekla ja. E, da ti kažem, ja sam najveći sin. Osta do Jovane Jeremić i do kraja života Jovane Jeremić. Nemoj, molim te da se menjaš. Nikad. Nikad. Više nikad neću promeniti prezime. Molim te to da kažem u tvojoj misiji zbog budućih. Dobro. Nikada više. Mogu da dodam. Pa i dodala si, bila si Jovana... Ne, ja sam promenila, Jeremić, bila prezime. Samo Milošević sam bila. Izvini. I to je promena posle razvoda. Aha. Nikad više. Znači, od sad do
Nikad. Jovana Jeremić, dodaću ispoštovanje. I to ispoštovanje ako zasluži. A zaslužit će biti moj drugi muž. Ako finansira. Pa ne ako finansira, ako bude... Mora da plati dodavanje prezimena. Ne da finansira, nego ako bude zaslužio u svakom smislu. Dobro, stani, zaustavi se, molim te. Ja se trudim da te ne prekidam, zato što si toliko zanimljiva, ali moram, Jovana, moram. Kakva žena? Kakva žena? Koja žena bi došla na televiziju i ispričala ove stvari? Nijedna. Ove se sve foliraju. Samo unikat. Samo iskrena žena. Tako je. Jer pravi muškarac, sačekaš ovo, još jedan Jovanizam, pravi muškarac zna vrednost dobre i ostvarene žene. Ne cenu. Cenu imaju starlete. Tako. A prava ostvarena žena ima vrednost. I to ćeš posle da mi pričaš, zaustavi se, molim te da ti poklonim nešto. Mogu li da ti poklonim? Evo, časopis Lepa i srećna. Ja znam da ti voliš da čitaš, voliš da gledaš fotografije. Jednog dana ćeš se naći i naravno i u ovom časopisu. Hoću na naslovnoj strani, molim. Tako je, Lepa i srećna, naš časopis. Evo, ovo je za tebe. Hvala. Iz naše medijske kuće da pročitaš sve. Ovo je savršen časopis, tako je, Lepa i srećna. Želim ti uvek da budeš i lepa i srećna i zadovoljna, ispunjena, voljena, finansijski stabilna, sve ti želim. I da imaš share i dalje i da ova emisija ima share sa tobom i sve što ima veze sa share-om da bude u tom znaku. Na nivou. Kusini sada. A sada moramo i na reklame da i mi zaradimo nešto. Dakle, nema stajanja sa Jovanom Jeremićem, dakle, to toliko ima tema, neiscrpnih tema, jovanizama i svega. Ali da mi objasniš šta znači to svetski mentalitet, kad ti to kažeš. Šta znači to? Svetski mentalitet? Da. Ti kažeš da imaš svetski mentalitet. Svetski mentalitet, prosto. To znači da sam svetska žena, da nisam zatucan tip balkanske žene koja će da radi u kući, koja će mužu da pere noge, koja će da bude domaćica. Misliš da su domaćice zatucane? Ne mislim. Nego? Mislim da su zatucane one žene koje ne rade na sebi, samo se zatvore u kuću i žele da mužu budu najbolje. Takve su uvek varane, takve su uvek nesrećne, takve su uvek prevarene, takve su uvek ostavljene. Dakle, neka uče nešto iz ovih reči. Takve su uvek ostavljene pre ili kasnije. To što ćete vidjeti da mu peglate, čistite, perete. Zato služe služavke, odnosno žene, kao to su žene za kuću. Koje što je časno zanimanje, ali jedna žena, supruga, ne sme to da bude. Ona mora. Šta, da, kakva žena mora da bude? Zavodnica. Epa, aha, znači samo to. Žena mora da bude svetska žena. Svetska žena je i zavodnica, i dobra majka, i čuvarka svog muža, objasnit ću šta to znači. Šta to znači? Kako je sačuva muža? Lavica uvek čuva svog lava. Ali ti si škorpija? Ja sam škorpija, lavica. Ja uvek čuvam svog muškarca. Ja tuđe ne diram, ali ko dira moje, gotov je. Šta bi se desilo? Šta bi se desilo, na primjer? Ovo je na ti moja izjava. Ne mogu da ih pohvatam, Jovana, ima ih milion. Ja sam rekla svakoj ženi koja dirne mog muškarca da ima dve opcije. Da bira. Ili ću je zgaziti na pešačkom prelazu, ili ću je baciti bombu. Ja to otvoreno kažem. Ja nemam problem da kažem za sebe da u emotivnim odnosima sam jako posesivna, da tuđe ne diram, ali da svoje ne dam i da samo nema zezanja. Isto tako nema zezanja ni kada su muškarci u pitanju u smislu da pokušaju emotivno da me prevare ili povrede. Šta bi se desilo? Teško bi. Pa, izvukli bi vrlo teško svoju glavu, jer ja sam jako iskrena ženama, da ja biram stvarno muškarce koji su okej. Ja nikad nisam imala problem sa tim. Ali tipa da se desi da neko zloupotrebi moju dobrotu ili moje poverenje, ne bi se dobro proveo. Čekaj, Jovana, ajde da se vratimo malo na to, na primjer. Kakva žena treba da bude? Ma, pusti više te žene. Nego? Nego, ajmo da se vratimo na to kada si ti u pitanju. Ajde. Kada kažu da nisi baš čista, da nisi normalna. Da nisam normalna. Da si... To sam čula već nekoliko puta. Slučaj za posmatranje. Zašto? Zašto? Objasni mi. Zašto? Jer ja tebi delam kao neko koji zapravo. Dobro, ajde, ja sam novinar. Meni ne deluješ, znam te godinama. Generalno, evo, ljudima. Ljudi imaju takav utisak. Zbog čega? Zato što sam iskrena. Zato što sam jedna od retkih javnih ličnosti koja otvoreno priča na televiziji šta misli. I to je tako. I tako će biti do smrti. Ljudi ne trpe iskrenost. Ljudi ne podnose kada izađeš na televiziju i kažeš njihove frustracije. Gađaš ih u slabe tačke. Gađaš ih u ono što ih boli. Gađaš ih u njihove laži, manipulacije, nerealne slike o sebi, neostvarene snove. Ali ti misliš da imaš realnu sliku o sebi? Prerealno. Prerealno. Ja čak umanjujem. Ja sebe predstavljam jako negativno.
ja sebe predstavljam užasno loše u medijima. A zašto to radiš? Zato što to želim. Ja uživam u tome. Kako? To je već deo moje ličnosti. Ja sebe uživam da prikazujem jako negativno. A zašto? To me moja majka pitala. Pa zato što ljudi kada bi upoznali ko je Jovana Jeremić, još više bi se zaljubili u nju. Kada bi shvatili kakva sam ja privatno i kakav sam ja čovek, kao što znaju kad me upoznaju, i imam sad problem, sve više i više ljudi kapiraju koliko sam okej, i onda počinju mnogo da me vole, a ja to ne volim. Znači, ja sam uspela, narod je uspeo da shvati koliko sam ja okej. Ali ja ne želim da neki ljudi vide koliko sam okej, jer to je moj štit. Ja ne želim da budem povređena u životu. Ja uživam u tome da sebe prikažem kao neku koja samu sebe hvali. Kao bahatu. U smislu traženja tog muškarca. Kao sponzorušu. Ja želim sebe da prikazujem u javnosti tako. Ja ne želim. Jer se ja zgražavam na ovaj lažni moral oko sebe. Na to ko sebe u Srbiji prikazuje da je dama. A ja znam da je primila više muških organa nego što je neko pojao sladoleda. U životu. Ako su takve dame, ne želim nikada da budem dama u Srbiji. A si ti dama? Ja sam kučka sa javne scene. Ja nisam dama, ja sam kučka sa javne scene. Ali kučka koja se voli i koja se ženi. I kučka koju svaki muškarac želi da oženi, koja je s njom bio u vezi. A damska su moje dela. Meni ne treba da ja budem dama, da neko kaže. Moja dela su damska. Moje humanitarne radnje koje sam ja radila, nisam se time hvalila. Moja borba za ljude svakog vikenda kada me zovu da im rešim problem. Moji novci koje sam ja sakupljala za decu sa autizmom i za decu koja imaju probleme. To je damsko i to je ono što nikad neće da nestane i što će živeti i nadživeti Jovanu Jeremić. Moje misije koje će se prepričavati i izučavati na fakultetu. To je ono što se ne bude izučavalo. Izučavaće se, već sad se izučava. Već sad, a sad u pežorativnom značenju neki komentarišu, neki u pozitivnom. Ali posle moje smrti, to će biti grana novinarstva. I to je tako. Sad se ljudi smeju. Smejali su se Zoranu Đinđiću. Smejali su se Vuku Karadžiću. Pa sad kažu, Jovana poredi sebe sa Đinđićem i Karadžićem. To sam upravo htjela da pitam. Da, poredim. Jer ja sam revolucionar. Jer ni oni se nisu uklapali u svoje vreme. Mrzeli su ih kvazi intelektualci, mrzeli su ih dvostruki moralisti. Ko ih je voleo? Narod. Narod ih je voleo. Ja imam tu sreću da me narod voli. A čekaj, šta misliš ti, zašto tebe narod voli? Možda zato što ih zabavljaš u jutarnjem programu? Ne, zato što imam dobru dušu i što je narod to prepoznao. I zato što sam pristupačna i zato što sam dobar čovjek. I to je narod video. Meni ne treba da vole lažni moralisti. Jer ni ja ne volim njih. Ne želim nikada da me oni vole. Šta bi se desilo kada bi ti opao šer? To je nemoguće. Nemoguće. To se nikad neće dogoditi. Samo će rasti. Jer to je tako. Da se desi. A to je nemoguće. Dešavaju se... Evo... Nemoguće, jer moj senzibilitet je prava senzibilitet narodski. Bi mogla to da podneseš? Narodski. Pa... Ne, bi mogla da podneseš da te niko ne prepozne, da te jednostavno... Ne, ja sam to i doživljavala. Da te svi... Ja sam to bila kao devojčica. Aha. Kad sam došla na pravni fakultet, mene nikada niko nije... Nisu me znali. Ja sam tada stala ispred zgrade pravnog fakulteta. Ali sada kada si već ono... U Beogradu i tada sam rekla, ja sam došla ovde da te pokorim. Fakultetu sam rekla. A, fakultetu. Ja sam došla ovde da te pokorim. Zgradi. Zgradi. Stala sam ispred 1808 one oznake. Ja sam došla ovde da te pokorim. I ja više nikada neću biti broj. Ja ću biti ime i prezime. I to se dogodilo. I bez javnosti ja sam bila ime i prezime na svom fakultetu. Ja sam bila vrhunski student. I vrhunski besednik. Meni je posle televizije samo bila plus. Ali ja sam bila ozbiljno poznata faca na faksu kad sam studirala. To svako može da potvrdi. Tad su me zvali Jojfi, tako sam se... Kako? Jojfi. Jojfi? Jojfi, Jovana Jeremić Jojfi. Svi su znali moje skripte. To se fotokopiralo. Ja sam imala skripte koje sam pravila ono, ispod pojasa. Ko će učiti celu knjigu, ja sažvaćem knjigu, sformiram im skriptu i da se dođu i nikad nisam naplaćivala. Pa su znali da mi nestanu skripte, pa sam se ljutila na njim, pa su mi krali skripte. Pa kažem, čovječe, nemoj da mi kradeš skriptu, dođi, traži mi skriptu, ja ću ti dam. A nemoj da mi kradeš, oni mi kradu skriptu, nemam kod kuće. A ja je pravila. Ne mogu da pišem ponovo. Kad kažu da brukaš profesiju, to je rekao Ivan Ivanović. Ko mi kaže, pa se i ne ljuti. Rekao mi Ivan Ivanović. To je moj odgovor. Bitno je da Ivan ne bruka. Bitno je da je on ponos srpskog novinarstva. Kako da ti kažem, našla se vila učen nije bila, Ivan ne može to da razume. Ja Ivana poštujem njegove godine iskustva i njegovu karijeru, on jeste zvezda, ali Ivan je skrenuo s puta. Ivan je postao isfrustriran, jer više nije na nacionalnoj televiziji.
njega isfrustrira Ognjen Amidžić, nisam ja. Posle Ognjena Amidžića sam se pojavila ja, koja ga je u ženskom obliku uništila. Umeđu vremenu to je bila Karleuša, koja se kače na grbaču da bi preživao. Ivan je parazit. Ivan parazitira tako što se kači na imena i prezimena zaista zvezda. Da, ali dobro, nećemo da vređamo druge ljude, nego... Nećemo. Ali ja da kažem, ne vređam. U tom, ja sam u to, Ivanu, dakle, iz svog ugla. Za Ivana sam rekla da ja poštujem njegov rad i bitno da on nije obrukao, a ja njemu želim svu sreću, želim mu milionske auditorijume koje imam ja. I to je to. Mm-hmm. Nemam ništa protiv njega da kažem. Nemam protiv njega, da, nego generalno ovako. Kada čitaš ja druga... komentare o sebi. Ne, naprimer, kada je posao moji komentari su, je moj narod vikendom. Dakle, najbolji komentari su kada odeš uživo, ne na sajtu, mm-hmm. nego kada odeš uživo, kada te narod uhvati za ruku i kaže ti šta misli o tebi. To su najbolji, najiskreni komentari. Moja dela su komentari. Moji rejtinzi koji mi dolaze za vikend, je moj rejting. Čemu je tajna tih rejtinga? Šta ti misliš? Kako si ti provalila to da... U prirodnosti i spontanosti, u tome da budeš ti. Jednostavno, ja sam napravljena po merilima društva, naroda, širokih narodnih masa. Ali sam smrt za dvostruke moraliste. To su ti, da kažem, oni koji smatraju da su posebni. Lažna elita u Srbiji. Ali, ne, znaš šta, ti potenciraš da treba, vidi ovako, ti potenciraš da treba zaposliti novinare sa fakulteta, to sam čitala tvoje izjave, koji zaslužuju da dobiju šansu, pa se postavlja pitanje kakve kvalitete oni moraju da posjeduju. Zamisli sada da dođe jedan student i da kaže, studentki, na primjer, dođe da izbaci grudi u jutarnjem programu, da se valja po podu, da ne znam... To ne može odmah da radi. To može da radi kasnije, kada stekne ime. E to, dakle, kakve kvalitete oni moraju? Ja sam se valjala po podu kad sam posle 15 godina rada sam se valjala po podu. I sad ću da silazim sa plafona, mislim samo da vam najavim da ne padnete u nesvest kada to budete videli da u novoj sezoni svačega će biti. Pa, sad smo u takvim mogućnostima. Neki će nam šalju avione, zašto da ne? Ej, kakve smo mi kontakte uspostavili, pa ima sve da pršti. Čekaj, sad ti, recimo, sada ti si u žiriju, odnosno i sada dolazi studentkinja, tek je završila fakultet, hoće da se zaposli, ti odlučuješ da li ona može, da li ima kvalifikaciju ili ne. Kakve kvalitete ona mora da posjeduje da bi zadovoljila tvoje standarde? Mora da bude ovako. Prvo mora da bude fizički atraktivna u smislu da je televizična. Znači, meni, ja biram televizične ljude, jer u budućnosti to će verovatno biti moja sudbina. Da određuješ druge sudbine? Da. Moja sudbina će biti da određujem druge sudbine. I to je dobra stvar. Jer će sudbina drugih biti u rukama dobre osobe. Profesionalca. Profesionalca. Ali ne nabeđenog, nego pravog profesionalca koji je prošao sve. Profesionalca koji su mnogo gazili kroz život da bi postao to što jeste. Izbrušenog profesionalca. Znači, važno je da osoba bude televizična. Ona ne treba da bude savršeno lepa. Ne mora da bude. Ona mora da ima to nešto. Tu televizičnost, taj vibe koji se traži, koji televizija traži, ubedljivost, upečatljivost. Mora da bude radna osoba, vredna, da ništa ne bude teško i mora da bude dobar čovjek, jer to je jako važno. Ja nikad neću dozvoliti da u mom okruženju rade pokvareni ljudi. I svako ko bude bio pokvaren, na prvoj stanici da ga uvidim da je pokvaren i da hoće da ti mune, što bi naš narod rekao, sa strane, leti s posla. Može da bude kogod hoće, može i da ne bude, leti s posla. Ja ću se truditi da u životu pravim selekciju dobrih ljudi i da pravim mrežu ljudi tako da se dobri ljudi podržavaju. I da bez obzira da li neko ode s nekog posla, ode na drugi, da pomogne svom kolegi i da tako funkcioniš. Sestrinstvo i bratstvo. Si merila koeficijent svoje inteligencije? Nikad. Nikad? Nikad. Ne, nisam ni išla na te testove, ne znam. Nikad to nisam gledala, nikad nisam merila, ne znam. Baš ne znam. Ali bi volala da znaš. Šta misliš? Koji broj? Mislim da to nije važno. Mislim da je najvažnije da je pravo merilo inteligencije šta si postigao u životu i koliko si napravio u životu. Ja poznajem ljude koji nisu na tom testu imali neke velike koeficijente, a životno su inteligentni. U životu je važno da imaš tu socijalnu inteligenciju. A poznajem ljude koji imaju mnogo visok stepen inteligencije, a nisu ni završili fakultete, a od svog života su napravili tragedije. Tragedije, veruj mi na reč. Ništa nisu radili svog života. Dobro, ti si uvela nov pravac u informativnom programu. Neki kažu da je to reality pravac. Ne, to je kreativno. Kako ti objašnjavaš? Naziv tog, pošto ne znaju, nisu informisani, ne gledaju strane kanale, u pitanju je kreativno informativni program. Bilo koji informativni program, jutarnji, španske televizije, američke pre svega,
je takav. I zato Amerikanci prate šta ja radim. Amerikanci dosta izlazim po njihovim sajtom. A recimo da ti ponude sada ponovo da vodiš reality program? Ne, to je gotova era za mene. Nikad. Ja sam informativni novinar. Ja u ovom uživam. Ja bi u reality uvenula. To nije prosto moj program. Ja sam ozbiljan novinar koji kroz često šalu, humor, zabavu prikazuje ozbiljne stvari. I zato sve stvari koje ja proizvedem u jutarnjem programu dođu do gledalaca. Zato je moj jutarnji najopasniji, najperfidniji jutarnji program. Uglavnom je akcija na tu jutarnjem programu kada ti vodiš na tebi. Yes. Ne na gostima. To je moj show. To je moj show. To je tvoj show. To je moj show. Oni dolaze u moj show. I dobijaju svoje vreme u mom show da pokažu svoju ideju, pa da će biti prihvaćena, zavisi od naroda. Oni dolaze kod mene u emisiju. To je faktički moja emisija. Samo kroz jutarnji program prikazana. Ti si vladarica tog programa. Vladarka. Mm-hmm, vladarka. Ja sam vladarka, ja sam dirigent. Ja odlučujem šta će da bude i kako će. Ako te smene? Super. Ako ima neko ko može bolje da radi od mene, ja ću sama otići. Ne treba da me smenjuju. Ali tek... Kako bi to doživio? Ali tek smenu, onda... Smenu, na primjer, zbog neke koja je došla preko veze. Ne, nisi me dopustila. Ne može tako. Ne može mene da smeni ta. Eto. Onda bi napravila haos. Mene može da smeni neko ko budimo veći šer od mene. To je ispravno smenjivanje. A da me smeni zato što je švalerka nečija, prvo to ne bi dopustili Željko i Milica. To je pod jedan. Na ovoj televiziji da radim to ne bi dopustili. Na drugima se to dešavalo. I te kako su me sklanjali zbog švalerki i drugih uticajnih, koji ne mogu da mi čiste cipele. Znači, devojka ne zna da sklopi rečenicu, nema nikakav šer. Znači, koja je ta bila? To je koleginica koja radila pre tebe? To je bilo na početku karijere. Mnoge takve, ne sećam, više ne postoje. Mnoge takve sam ja sačekala i ispratila sa televizije da sam nekada radila. To ko Željka i Milice nema. Ko Željka i Milice najgledanije mainstream programe rade, najgledanije voditeljke koje zavređuju tu pažnju. Ko Željka i Milice ne može da radi švalerka. Jer to neće dozvoliti Željko i Milica. Nisu ludi da im propadne televizija. Sve televizije koje su dozvolile da švalerke njihovih prijatelja rade su pukle. Imaju šer 3, 4 ili 7. Eto, sve sam ti odgovorila time. Ako hoćeš da ti se uništi televizija, ti dovedi švalerku svog prijatelja. Pa druže, pa nismo mi spratište za švalerke. Pa televizija je ozbiljni sikut. Mnogo te muče te švalerke, samo pa, u švalerkama. Pa kako da ne pričam kad sam zbog njih ja sedela u realitiju 5 godina. Zbog njih, Ljeljana, kažu da je to ne pravi tvoj se luda. Ne pa, ko? Švalerke. Dakle, ti odlično znaš o čemu ja tebi pričam. Zbog takvih skarabuđenih žena, likova, koje zato što su žene, prijatelja, ja sam sedela 5 godina u realitiju, koja sam bila najbolja u svemu. A sad kad ih sretneš, šta ti kažu? Ne, pa sad su išli ih, te, sad ne smijem da pisnu. Pa nema ih nigde sad više. Pa nema. Ali ih srećeš? Kako ih ne srećem? Srećem ih na događajima. I? Pa njihova prva rečenica je ja sam ta žena tog i tog. Jel imaš neku drugu titulu osim te? Ne razumem šta znači to žena tog i tog. Ja sam Jovana Jeremić. Tačka. Nema dalje. Ja sam Jovana Jeremić. Ne treba da se objašnjava ko je Jovana Jeremić. A čekaj, to je ličnost. To je ličnost. Ali jel se plašiš da i onda neko... šta se dešava? Dešava se uvek ono što ja kažem. Takve žene vrlo često budu ostavljene od strane tih likova. Sve si razradio. Ti likovi. Pa nema, živim liki. To mi se događa. Ja ti pričam iz iskustva. Likovi, njihovi muževi, kad ih ostave, zovu mene telefonom. I kažu, izvini što sam onda radio neke stvari protiv tebe. Izvini. Ili, bila si u pravu, nije ona zasluživala da bude sa mnom. A čekaj, jel se plašiš da bi... I onda ti likovi. Stani, pusti prijatelji. Više te likove. Pa, ne mogu stani, pričam pusti o njima. Ih, rekla si o njima. Pričaš mi, zašto to pričam? Mene zanima... Razbijam predrasude da slabe žene uspevaju u životu. Ne. Ti si razbila si ne. Ti predrasudu. Jake žene se udaju za jake muškarce. Moćne žene se udaju za moćne muškarce. Nema više ono pepeljuga ide za princa. Ne. Princeza ide za princa, kako je uvek bilo. Kraljica se udaje za kralja. Ne može sirotica za kralja. Ne biva, osim ne u bajkama. Pa ne biva. I ako se sirotica završi sa kraljem, bit će 3 godine, četvrta će da se razvede od kralja. Čekaj, koje bajke? Ona ne može sa kraljem, jer je seljanka i kraj priče. Jer je nabeđena gospođa koja se udala samo zbog učija i kavalja kojeg ona prethodno nije stekla. Znači, moraš ti i da imaš, pa da hoćeš da se udaš za kralja. Ja shvataš o čemu ti pričam? To je ono što ti niko u javnosti ne priča. Što je izgibok pričajući. I kod Sanje Marinković i suda, rekla sam i Sanji. Sanja, tako je vreme sad došlo. Samo moćne žene su najatraktivnije žene. Kaži mi, šta uradiš ove starletice? Gdje su one? Udadoliš li se? Rodiš li? Imaju li te multimilijardere?
A gde su? A, Jovana Jeremić bila u pravu. Liki, što bi rekla moja majka, za jednokratnu upotrebu nije problem. Navući ćemo i masku, stavit ćemo i periku da nas niko ne vidi kad dolazimo u Hilton ovde, odradiš posao i posle beže u pet ujutru ti muškarci, a onda ja te žene ujutru vidim kad odem da to ručkujem nekada kad imam poslovni sastanak, pošto često u Hiltonu gore jedem suši, ima fantastičan suši, i vidim te starlete, ja pitam konobara, ja je rekao, otkud ona ovde? Ćuti, tati, iz pet soba izlazila noćas. Ja kažem, a gde su ovi što su konzumirali usluge? A Melik odbar kaže, e, oni su s kapuljačama na glavi otišli u 4 ujutru. To je realnost. I zašto? I sad zašto mene narod voli? Zato što sam kraljica koja dođe i kaže ti ovo. Neću propagiram lažni sistem vrednosti u medijima. Takve žene ne uspevaju. Nikada se neće udati za uticaj ni moćne. Nikada neće biti Sandra Meličenko koji spočitava. Pa onda dođu kao, znaš Sandra Meličenko, znaš kako... Ej, si ti nova Sandra Meličenko. A to će sudbina da odredi. Da li sam ja nova Sandra Meličenko? Da ti kažem, da li bih volala da budem? Bi volala. Pošto su sve ljubomorne na Sandru. Da, volala bih. Sandra Meličenko je uspela u životu. I mogu da je pljunu pod prozor sve ove kurve koje laju za njom. Znači, nisu Sandra i ne mogu da budu Sandra. Jer Sandra ima u sebi to nešto što nikad neće. Što ti imaš? To si ti rekla. Što ja imam, to si ti rekla. Vreme će da pokaže, ali ja volim da podržim kad je neko uspeo, ne uspela. I meni je drago što se udala za takvog čoveka da je poštuje, koje voli toliko da je prepiše celo imovino. Ko što je uradio moj ćale, što je prepisao na moju majku. To je uspeh. Da li on to uradio zbog papira, zbog čega čemu kod? On je njoj prepisao sve. To je znak da je voli. I ne da je voli, da je poštuje. Čekaj mi, jesi ti plašiš da... I bravo, Sandra, i... Alalo ti, majka. Jeste. Jel se plašiš da neko od nove generacije koji završavaju, pa i privatne fakultete, bi mogao da ti ugrozi tvoju poziciju? Pa ne može, Ljiljo Bože. Liki, onog momenta kad se pojavi, slobodno, ja ću otići sama, ne treba meni neko da atera. Ne, ali to je nemoguće. Ti sad mene pitaš nešto, da li neko može da ugrozi Cecu? Može neko da ugrozi Čolića? Može Lepu Brenu neko da ugrozi? To su zvezde, Liki, ja sam zvezda, ja sijam. Ja ne moram nikad više da se bavim televizijom. Ja ću intrigirati medije. Šta radim, čime se bavim, šta jedem. Uvijek ću biti. Ja ne moram da se pojavljujem da bi bila intrigantna. Ali ja se pojavljam jer televizija je moj život. Ja dišem televiziju. Nemoguće je to, Liki. Kad se pojavi, super. Ja ću ga prvo podržati. Ja sam jedinstven primjerak ludaka. Ne postoji. Evo, sama si rekla. Jedinstven primjerak ludaka i vanzemaljca. Ovu vanzemaljsku energiju imaju samo nekoliko ljudi u našoj zemlji. Mnogi me pitaju koju šifru imaš. Znaš što znači to? Rad. Šifra rad. Šifra rad. Šifra rad. Ovo je tvoja šifra, tako da. Šifra rad. Znači on. Šifra rad. Tu šifru imaju Željko Mitrović. Moram tako da kažem. Željko Mitrović, Aleksandar Vučić, Novog Đoković i Jovana Jeremić. To su šifre. Šifra rad se zove. E, to su ljudi koji imaju vanzemaljsku energiju. Šta? Vi su tako pričali i za Vučića. On nije normalan. Jer sva malo ovi opozicijani mediji pričaju o Vučiću da nije normalan. A znaš što je Vučić ima nenormalan? Jer pomera granice kao Jovan. Jer Vučić je jedini koji ne ide na odmor. Ni ja ne idem na odmor. Ni Željko ne ide na odmor. Bila si sad u Španiji. Ni Đoković. Pa nije to odmor. To je, ja tu... To je relaksacija. To je relaksacija. Na šta bi bio odmor? Da mene ne vidiš u subotu i nedelju na ekranima. To je odmor. Ja nisam uzela papirološki odmor. Ja ne uzimam odmor. Ja nikad nisam uzela odmor, osim kad sam bila na trudničku. Šta je odmor? Šta je bolovanje? Šta će to meni kad sam organizovala život da živim kao kraljica? E, dobro, stani kraljice, molim te. Imamo sada rubriku Pitanje gledalaca. To je tvoja omiljena rubrika, jer ti si neko ko živi za narod. Tako je. Znači, milion pitanja je stiglo i odabrali su, da vidim koliko, 5. Idemo na rubriku Ti pitaš. Ovako, prvo pitanje glasi ovako. Da li voditelj jutarnjeg programa treba da se u studiju ponaša isključivo kao voditelj ili da aktivno učestvuje u raspravi sa svojim gostima? Zavisi od situacije. Treba da učestvuje u raspravi sa svojim gostima, ali na takav način da ne poklapa stav svog sagovornika, nego da iznosi svoj.
apsolutno. Ali ti se čini nekada previše iznosiš svoj stav, svoje mišljenje? Ja sam jedna od onih koja najmanje iznosi. Mnoge moje kolege tu preteruju. Nameću svoje mišljenje, ja nikad ne namećem svoje mišljenje. Ja pustim svako da kaže svoje, ali pitanjem negde stavim do znanja šta je moj stav. Ja iznesem svoj stav, ali ne potirem, ne namećem ga. Ja ga iznesem, ali ne namećem. A to je velika razlika. To su te suptilne nijanse. Ti ako namećeš, ti onda nisi voditelj, onda si gost u svojoj emisiji. A ja ponudim moj stav, pa gledaoci neka odluče šta je njima ispravno. Znaš što je problem? Što gledaoci uvijek se odluče za moj stav. Evo, to, zato leži tu caka. Čini ti se da zato oni ljubomorni meni komentarišu da ja sama pitam, sama odgovaram. Ne. Ako pogledate moje emisije, ja najmanje pričam. Od svih voditelja. Ja ne prekidam svoje goste. Nikad. Samo što ja imam svoj stav i uvijek imat ću ga uvijek. E, dobro. Ajmo drugo pitanje. Evo ovako. S obzirom na to, ili pošto za sebe tvrdiš da poštuješ veru i crkvu, kako bi se obukla i ponašala da ti u goste dođe patrijarh srpski Porfirije ili neko od visokih crkvenih velodostojnika? E, čitate mi misli. Meni je to sa cilju. Na ovoj sezoni volela bih da ugostim patrijarha, jer ja sam neko ko jeste pobožan koliko god to delovalo disproporcionalno sa onim što radim. Ja to i želim tako deluje. I kako pričaš i sam. Naravno, da, pa ne pričam vrlo. Kad uđeš u moju priču, moj intervju, znaš koliko sam ja pobožna. Jer žena, ja prva, ja zastupam ispravan sistem vrednosti. Apsolutno. Ni na jedan način ja nisam pokazala da nisam vernik. To što se valjam po studiju, to nije protipravno. Odnosno, nije ni nemoralno. Nemoralno je da budeš zakupčana do grla, a da varaš svog muža ili... Pa nema veze, i kao ja vrlo često, ja volim košuljice da nosim. Ili da se budeš zakupčana do grla, a prethodno si imala seksualni odnos sa svojim urednikom da bi napredovala, da je urednik ima ženu, ti imaš muža. To je nemoralno, znaš. To je nemoralno. E, tako da valjanje ništa. Ti kad se valjaš, nisi povredio nikog. Kad ti izbaciš onako bujno poprsje? Što? Pa muškarci, izgleda si muškarci. Pa muškarci, pritom, to ti kažem, ću još bolje poprsje od septembra. Što ne stavljaš silikone? Pa znaš što je problem? Ja sam imala fantastične grudi. Aha, šta se desilo? Ja sam imala fantastične grudi, dojila sam. Ja volim dojenje i dojiću i drugo dete i tako dalje. Ja sam imala prelepe grudi, mnogim reklamama su moje grudi prirodne bile. I ovo su grudi majke, koje sad vidite, ali želim da mi budu one stare. Samo to. Eto. Dakle, bit će hiruška i internet. Pa možda bude nešto od septembra. Onda ćete zvati da si novinarska voditeljska starleta. Što? Zbog silikona. Pa neću da stanem silikone. Nego? Samo ono za tezanje, da se vrati ono prvobitno stanje. Neću silikone. Šta će mi kad imam svoje grudi? Ima sad ovo s masnim naslagama što se radi. Aha. Nisu to silikoni. To je jako dobra stvar, znaš. Da, ne znam, to možda... To je strava. To je strava, da, izvuku ti salo i ubaciti gore, gde treba. To je mnogo dobro. I to ti je prirodni put. Ostane ti zauvek i možeš da dojiš i sve super. Ali to rade žene koje imaju grudi. Jer ja imam grudi. Meni samo treba da se dode, da se malo sredi ovaj deo što je bio. Jer ja moram stvarno da izgledam dobro. Meni je to važno za posao. Naravno, naravno. Kako da ne. Tako da nisu loše ni ove sad, da kažemo, nabuđene malo. Znaš šta, nekad je malo nekulturno, neumesno je kada... U jutarnjem programu, baki i deki gledaju to, mala deca. Ne treba ima... Ti onako staneš ispred čoveka starijeg... Ne, ja imam lep dekolte, nikad nije neumesan, nema nije. Što je ovo neumesan dekolte? Pa dobro, sad nije. Ovaj čisti bilje u jutarnjem. Šta je? Nekad ti se desi malo, ali nekad misliš stvarno da pretaraš? Ne. U oblačenju. Gledaj, ja mog seksi pila, pa šta? Ne gledaj mene samo baki i deki. Što moraš toliko da ga potencijaraš? Pa volim, ko mi se ne sviđa nek promeni. Ne, nije stvar u tome da menja i to, nego šta te kada si tako, eto, elokventna i sve, a toliko potencijaraš, ipak i jutarnji program gledaju baki i deki. Šta me briga što ako gleda? Ja, to sam ja. Ja sam seks uživa. Kome se sviđa, sviđa, kome se ne sviđa, žao mi. Ja to tako volim. Ja radim ono što volim, kako se osjećam. Samo treba da stoji ono u uglu. Ne, ja sam jako kulturna, samo sam provokativna. Dobro, ajmo na treće pitanje. Evo, ovo mi je zanimljivo pitanje. Da si pevačica, s kim bi najradije snimila duet s obzirom na to da za sebe umeš da kažeš da imaš osjećaj za scenski nastup, pokret, harizmu i da li uopšte razmišljaš da se upustiš u pevačke vode? Da. Strela sam na aerodromu Marka Kona. Aha, dobro. To ti je ekskluziva. Strela sam Milicu Pavlović. Dobro. Strela sam Angelinu, sad kad sam se vraćala iz Crne Gore. I rekla sam Konu da smisli neku pesmu. Dobro. Gde ja mogu da izrecitujem ili da otpevam neki deo. U fazonu mora da bude totalno seksi. Da mi pruža mogućnost da ja mogu da obučem triko na sceni. Znaš, onaj... Zeleni kože. Triko, ne, top triko sa ovako da kod deo. Ili ne mora da kod deo, totalno bude zatvoreno samo kristalima. I moja duga plava kosa, kao Nataša Bekvalacka, počne pa kad raširi noge ovako, znaš, ono. Eto, hoću ovako. Kako da rašiš? Znači, ovako.
ovako hoću da raširim noge. I da bude onaj visoko onaj deo, znaš, ono, top seksi. Da se istakne ta dubina. Ova dubina, ovako, znaš, sad sam ovako top, sve da pršti od seksi pila. To mi je želja i ko mi je rekao, kaže, što ranije nisi reka, napravio bi ranije pesmu, samo kaže, moram da razmislim s kim da te umiksam. Jer to će biti mega, mega, mega hit. Volela bih da budem top. Čiju karijeru bi volela da imaš? Čiju karijeru? Da, ako se upustiš u te pevačke. Volela bih Nataše Bekvalac. Božam Natašu. Baš volim Natašu Bekvalac, ona je meni prelapa. Natašu Bekvalac, Milicu Pavlović. Dobro. Volela bi s Angelinom da snimim nešto. Angelina ima prelep glas. I mislim da bi to bio dobar hit i s Anom Nikolić da snimim nešto. Eto njih četiri. Jel pevaš po kući? Pevam. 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 Non stop pevaš? Pevam, da, zato sam stalno promukla. Zato sam stalno promukla, pevam i stvarno bih voljela da mi se ostvari ta želja. Sad se ne zezam. Znači, bit ćeš i pevačica. Posle novinarske karijere ideš u estradne vode. Nije najveći greh. Ili ćeš uporedo. Najveći greh je što nemam taj glas. Ja da imam glas, ja bi bila... Znači, vidi, sve pevačice bi otišle u aut. Imale su sreće da sam samo voditeljka. I novinar. Čekaj, ovo, kako komentarišeš ovaj rat između Ane i Milice? Joj, pa stala sam, imam ja tu svoj stav. E, kako je? Pa nema tu šta, pesma pripada Milici Pavlović, ona je žena platila za tu pesmu i mislim da to nije trebalo da se desi ovako kako jeste. A Anu volim, ja sam emotivno vezana za Anu, ja Anu onako gotivim je baš, ona je dobar čovek, ali nije to trebalo. Mislim, Milica je u pravu, stvarno je u pravu. Ona je platila pesmu, to je njena pesma, Ciganisan je. Nije trebalo to da radi zbog svoje karijere, velika Ana Nikolić zvezda da bi sebi to dopustila. Mislim, to je moje mišljenje. Ja volim kako to rade, ali znaš šta, ja volim Janu i volim Milicu. I tu sam ja stvarno bila u teškoj poziciji, ali ja moram uvijem pravedna. Ja Anu volim, ali pravda je na Miličinoj strani. I Milica se stvarno mnogo trudi, veliki je radnik i volela bi da imam karijeru. Da sam pevačica, volela bi da imam karijeru Nataše Bekvalac i Milice Pavlović. Ta mera stvari mi se sviđa. Taj njihov senzibilitet, jako su urbane, jako su seksi, jako su ženstvene. Jako su posebne. Ja da sam muško, zabavljala bi se sa Milicom Pavlović ili Natašom Bekvalac, da sam muškarac. Prelepe su. Milica Pavlović je moj senzibilitet, skroz. Znači, to je tvoj tip. To sam me rekla na aerodromu. Yes, ja. Milica, da sam muškarac, zabavljala bi se sa tobom, ona je moj tip žena. E, pa dobro. Ajmo na četvrto pitanje. Isto je interesantno. Kako ti polazi za rukom to da se u sve razumeš? Od politike do ljubavi, mode, uvek imaš odgovor na svako pitanje i komentar o svakoj temi. Od smrti Vidoja, Ristovića, pa do estradnih svađa. I dodala bih političkih dodaj tema. Od smrti Vidoja do političkih afera. Uvek u sve se mešaš, što bi naš narod... A ne, pa obrazovanje. Obrazovanje mi dozvoljava potkovanost u knjigama i učenju, u ulaganju u sebe. Ja sam mnogo uložila u sebe. Radila sam u sebi i mogu na svaku temu. Zato što mi prosto dozvoljava i moje obrazovanje, moj fakultet, moje diplome, a i moja opšta kultura. Zašto ne bih? Ja imam legitimitet da se mešam u sve. Drugi, ne znam baš, diskutabilno je. Ali tako? Da, da. Ja mogu o svemu da pričam. Zato što... I o svemu imaš stav? Naravno, pa ja sam... I komentar? Ja sam inteligentna i obrazovana žena. Ja imam stav o svemu. Nisam glupača da dižem, ja, nemojte, molim vas, ja, nemojte, molim vas, nemojte mene, nemojte mene, znaš kome kažem samo? Muškarcima kad me napadaju, ne želim. Joj, opet muškarci. Nemojte mene, molim vas. Tako moj tata i šivi ko ženama stalno. Kad neka žena skocirila mog oca, ja sam to uvijek slušala. Kad ga zovu, kao ga smare porukama i sad neće mami da kaže, evo, evo vidi ženju. Ko te zove, ko ti piše? Ne, mom čaletu. Aha, a, to je tata. Ko Boga te molim, nemoj mene. Nemoj mene, ko Boga te molim. Ne trebam ti ja u životu, ko Boga te molim. Nemoj. Ja sam jedina koja ide vuče muškarcima, nemojte mene, ko Boga te molim. Čekaj, šta ti roditelji kažu na sve ovo? Jesu oni ponosni na tebe? Ja, moja mama ima drugi problem. Moja mama se veže za svakog mog momka i onda ja kad odem iz te priče... Ma ne momka, nego generalno tvoju karijeru, život, način života, sve. Kako da ne? Su ponosni na tebe? Sada da. Sada da. A kad nisu bili? Pa, kad sam vodila reality, to je tad. Ma, njima bilo, Bože, sačuvaj. Gde je njihova čerka, intelektualac da vodi reality? Znaš, svi misle da je lako biti voditelj informativnog programa. Pa nije. Ne možeš to preko noći. Ako hoćeš časno, ne možeš preko noći. Šta? Misliš da nisam htjela da odmah budem voditelj jutarnjih programa? Pa ne možeš. Kako te nisu zadržali na javnom servisu? Takav kapacitet. To moraš da pitaš. Koga? Ko te sminirao? Čoveka koji me je pustio niz vodu, reći ću ti kad suga se kamere, ima i prezime njegovo. Apsolutno. Koji je rekao da za mene nema mesta, a mislim da se Tijanić prevrće u grobu zbog toga.
I mislim da je Tijanić jako ponosan na mene danas. I da može da je živ, Aleksandar Tijanić bi bio ponosan na mene. Jer sam ja poslednja zvezda Aleksandra Tijanića. Posle njegove smrti više ni jedna televizijska zvezda se nije pojavila. Ne zato što nema novih ljudi, nego zato što namerno na RTS-u neće da prave zvezde, jer im to ne ide u prilog. Jer tamo rade ekstremno sujetni, većina ekstremno sujetnih likova i žena koji su isfrustrirane, koji su sa 45 godina prvi put stale na male, ispred objektiva i došle na male ekrane i maltretiraju mlade žene koje su prelepe, inteligentne, obrazovane i ne daju im da se slikaju, ali to će se sve promeniti, nemoj se sekirati. Tu je Jovana Jeremić! Tu je Jovana Jeremić! Ja ću to promeniti, ne zvala se ja Jovana Jeremić. Kako? To su sad male planove. Imaš planove? Imam ministarka informisanja. Sam te provalila. Vidjet ćemo. Život je nepredvidiv. Ali ja ću to promeniti. Te baba devojke ću skloniti. Tako ili neću koleginic. Skloniti. Ali bar više neće odlučivati. Te babe devojke. Kako tako za koleginice? Ne, nisu koleginice. To su isfrustrirane žene u godinama koje nisu na vreme. Ni udale se, ni rodile kad je trebalo, niti su doživele prvu popularnost kada je trebalo, pa maltretiraju mlade žene koji su i lepe i pametni i uspešni i udate, imaju decu i sve. I koja se valjuje po podu. Ne da niko dira mlade žene koje su imale sreću da budu srećne žene. Ko je njima kriv što su nesrećne i isfrustrirane? Vi ste krive jer imate takvu narav. Karakter čovekove, čovekova sudbina. Novi jovanizam. Vaš karakter je užasan, zato imate užasne sudbine. Ja da dozvolim da neko dira mladež koja dolazi zato što je ta neka baba devojka isfrustrirana. Neću da ti bre to dozvolim. Ne dam ti, bre, nećeš da diraš novu decu. Nećeš da mi diraš decu. Dobro. Ne može, razumeli smo. Ne možeš, baba, devojko, makni se sa televizije, pa da izvineš, maltretiraj ovo ko će ti dozvoliti. Dobro. Ajmo onda na peto pitanje. Ajmo. Sa kojom osobom iz javnog života bi volala da se družiš privatno i da li imaš takve prijatelje? Imam ja dosta osoba iz javnog života s kojom bi volala privatno da se družim. Ko su oni? Koga bi volala onako da... Da ideš da piješ kafu, da. Evo, Didi Janković se druži sa Lady Gagom, sa... Ne znam kako se... E, volala bih da se družim sa Didi Janković. Stvarno? Da. Opa. Mislim za Didi da je dobar čovjek. Pa nedavno ste imali neku... Da, ne, bilo je sa njenim suprugom. Ali uskoro ćete videti epilog te priče. Opa, šta će da se desi? Pa, desilo se nešto. Mislim da je tu, između ostalog, znaš kako ljudi se služe glasinama, da bi ispali veliki u mojim očima, neki su pustili neke priče koje nisu istinite, da bi oni ispali veliki muškarci u mom životu. I do toga smo došli. Aha. Tako da ja s Didi nikad nisam imala problem. Didi je... Da bi volala da se druži sa Didi? Volala bih da se druži. Mislim da Didi je dobro. Ja volim da se družim sa javne scene, sa onim ličnostima koji su dobri ljudi. Jeste, ona je dobra, da. Ne, za Didi Janković. Jeste, ona je mnogo dobar tvrdim, čovjek. Tvrdim, za Didi Janković je dobar čovjek. I volala bi se Didi da pijem kafu i šta bi volala? Da uđem jednom u garderober njen. Evo, ona ima sve originalno. Ja nosim fejk. Da se smiluje Didi da mi ustupi garderober, da se ja jednom obučem, da izgledam onako sva u originalno od glave do pete. Pa je li to moguće? Što da ne? Evo, i da kurir dođe da snima. E, može. Ajde. Evo, pitat ćemo Didi. Odmah zovemo Didi. Zovi Didi, a Didi će pristane Didi. Oće, naravno, ona je velikodušna. Ona? Da. Evo, odmah. Da. Ti se sviđa kako se, način života Dijane Janković? Kako da ne? Bi volila tako da nađeš nekog bogatog? Ne, vidi, ja sam i u gostovanju tad, kad je nastao taj skandal, rekla da je ona imala sreću da nađe muškarca. Da, da. Didi ima muža po mojoj meri. E, po tvojoj meri. Jest. Muž Dijane Janković je po tvojoj meri. Po mojim merilima, bravo. Muž Dijane Janković, zatim muž Dragane Mirković. Aha, da, eto. Ti muževi tebi odgovaraju. Bravo. Ajmo, da. Ne. Mislim, po tvojoj meri. Tumači pogrešno. Dobro, po tvojoj meri. Ko su dobri muževi? Na javnoj sceni. Dobro. Muž Dijane Janković. Muž Dragane Mirković. Dobro. Čiji još? Lepe Brene. Dobro. Boba. Boba uspeva sve to da ishendluje, svaka mu čast. Saša Popović. Aha, dobro. Pogledajte, to su ti sve moćni muškarci pored moćnih žena. Sve žene su poznate i uspešne. I Dragana, i Dijana, i Suzana, Sašina, i koga sam preskočila, i Lepa Brena. Jeste. Čekaj da vidim ko još od javnih ličnosti je imao. Dobro, Arkana nije živ, ali izvini, Ceca imala najboljeg muža od svih. Svaka čast Ceci. Jednog od najmoćnijih. I mogu samo da zavide Ceci Ražnatović. A znaš koliko je zavide? Vidi, zavide je sada i na mrzlom Arkanu. Kunim di sam za neki. Milijon puta sam je branila. Što Ceca ne zna.
Znaš. Zašto? Pa ne, nemoj te zavidiš. Kaži joj, e, svaka čast. Dobro, CC je sama po sebi moćna žena. Njoj ne treba. E, šta sad? Dolazimo, stani. Ali CC ne treba. Šta je rekla Jovana Jeremić? Treba joj. Ceca je moćna žena. Zato je bila udata za najmoćnijeg muškarca na Balkanu toga vremena. Znači, Arkan nije oženio kurvicu malu koja ga je jurila zbog lovice, parica, starleticu, nego Ceca Rožnatović koja je ime, prezime i Marka. E, tu dolazimo da je svaki Jovanizan tačan i da će svaki muškarac, kao što je Arkan, da izabere ženu sa imenom i prezimenom. Jer Ceci nije bio potreban Arkan. Ceca je love imala koliko je tijela, bila poznata Ceca Veličković, izvini, mogu. Šta je on uradio? On je sredio Cecu. To je istina. Sredio. Dakle, dao joj je na stilu, znači, tu nema priče. Ceca je bila lepa žena, ali imala je mešavinu ukusa, neukusa. Ali s Arkanom, ona je meni postala prelapa. Ja se sećam onih njenih kombinacija, ogrlica, pa onaj leopard. Znaš ono? Dama, dobro, od uvek je ona imala jedinstvena. Ja Cecu obožavam. Ja volim kako to Ceca radi. I volim njene pesmi sve, mada mi je teško slušati. Ali, otkud znaš, možda Ceca i ja napravimo duet? Ko zna, ništa me ne bi iznenadilo. Ali ajmo na šesto pitanje. Ili Anastasija i ja. Kako si korist imala od svog posla? Sve, u životu, što sam stekla, stekla sam od svog posla. Moj posao je meni obezbedio sigurnu budućnost. Ja nisam imala ništa. Obezbedila sam sebe i svoje dijete. I da će Bog, tek sam krenula sa tim. Sve što imam, a nemam puno, ali sasvim dovoljno za 31 godinu, zaradila sam sa svojih 10 prsti u svojim radu. Moram da te pitam sad, kada si rekla za svoje dete, imala si ozbiljan problem sa svojim detetom? Imala sam. O čemu se radi? Pa, ona u ovo vreme prošle godine uopšte nije pričala. Uh-huh. Znači, mi smo, ja sam se uplošila bila šta će to da bude. Uh-huh. I ja sam prva osoba u javnosti koja počela da priča otvoreno o tom problemu i vidim svi mi se javljaju, sve majke. Znaš koliko sam njima pomogla. Eto. I tu ću negde postati sada ambasador. Ja sam se bila uplošila mnogo. Međutim, slavam, hvala Bogu, je sve super. Da, ona je potpuno normalno dete i sve. Dakle, a šta je bio problem? Pa samo je bilo problem što s njom nije rađeno. Ja nisam imala vremena da radim, muž nije radio, niko nije radio s njom i dete nije razumelo. Poenta priče je bilo što ona nije razumela srpski jezik. Jer je gledala crtače na stranom jeziku. Mi to nismo kapirali. I ja sam se bila presravila da mi dete ne može da priča. A znaš je koji je to kompleks bio meni koja pričam s tona sad? Da je dete Jovana Jeremić da ne može da priča. Lea sad, tako sam u drvo, ne zaklapa. Ali hvala želim Bogu. I ovim putem javno da kažem nešto. Evo sad će da ide svuda, sad svuda ide sa mnom. Ceo sve će proputovati sa mnom. Ako i treba. Dok, dete uvek treba uz majku da ide. Svuda. Ja sam rekla. I Ceca je uvek svoje decu vodila sa sobom. Uvek, nikad se nije odvajala od svoje dece. Stvarno? Da, nikad. Nisam znala. Eto, vidiš, ima isto radnička. Ja sam rekla. I svakom drugom muškarcu koji dođe, mora shvati da ima žensko dete. Znači, mora da gleda kao svoju ćerku. Nema tu, taj ko ne može da isprati mene i moje Leu, ona je jedna. Ja sam prvo, ja volim da lajem, da pričam, lova, pa ovo. Ja sam jako skromna žena. Skromna, ali žena koja zna što hoće u svom životu. Mm-hmm. Mora da poštuje mene i moju čerku. I mora Lea da mu bude važna kao što sam mu važna i ja. Ja toliko osetim da nije čao. Može da bude princ Filip. Doviđenja. E, stani. Ne nastavljaj se dalje. Imam jedno iznenađenje za tebe. Šta? Zaslužila si. Ajde. Ali pre toga idemo na džingl. E, sad. Ja Jovani ne mogu da priuštim to da dobije Rolex, automobil i sve ono što ona želi. To će se potruditi njen princ, njen budući muž, ali mogu da joj priuštim jednog džentlmena ovde u studiju. Neko ko je mnogo voli. Mene? Da. Ko je to, majke? Neko ko je mnogo ceni, poštuje, ko je gleda kao savršenu ženu, damu, mamu, sve. Ko? Šta misliš? Koji muškarac tebe obožava? Tomislav Kresović. Dalje? Andrija Jorgić. Dalje? Ajde da vidim da li ćeš da pogodiš. Ko me gleda kao damu? Ajde. Mnogi muškarci. Često on to ističe u javnosti. Često priča o tebi onako kao nekom božanskom biću. A neću da te mučim. Neka uđe. Molim gospodina velikog, gospodina mog, drago kolegu, kolega Mladen Radulović. Nema ni veliki! Znaš šta, ja kad se čovjek najmanje nada, ja dođem. Jao! Tako je.
E što volim što nisi pogodila. Yes. Da ona nešto ne zna. E što volim što nisi pogodila. Da ona nešto ne zna. Jel ti krivo? Ne, nije mi krivo. Nemanja Velikić je moj iskren prijatelj. Pa eto. Od nule. I nisi ga ni pomenula. Eto, ali kako... Ja nisam pretesanjen brat. On je moj brat. To je razlika. Aj, možda sam trebala da kažem... Jest. E, da si rekla brat. E, da sam rekla. Da si je rekla. Ali sam znala da ste brat. Došli do eto, toga. Vidiš. Samo da ti kažem jednu stvar. On jeste moj brat. On je neko ko... Zna sve o Jovani. E li tako? Sve tajne. Sve, veruj mi. Sve tajne. Apsolutno sve tajne. Volim te, reci nešto. Sve tajne. Znaš šta da ti kažem? Ona toliko toga kaže da ja čak te tajne kao, ajde da čuvam. I onda taman se mi uveče čujemo i ona kaže, to nećemo nikome da kažemo sutra u kuriru nasadno strašno. Znaš, ja onda se pitam, čekaj, koja je onda tu tajna? Čekaj, kako bi ti Nemanja opisao Jovanu Jeremić? Ajde. Uf, znaš šta? Pre nego što si upoznao i nakon što si upoznao. A pa ne, znaš šta, ja Jovanu jako dobro i jako dobro i dugo znam. Dobro, dobro. Znamo, vidi, ona ništa ne krije u svom životu, mogu reći. Slobodno. Još kada je živjela kao podstanar u jednom stanu na Novom Beogradu. U dva stana. Kada je bila reporterka imala... na jednoj drugoj televiziji. Ušt. Jeste. Hvala. Ja ne znam da li smo ikada ti ja ispričali kako smo se ti ja upoznali. Ajde, evo. Ispričaj sad. Je smijem to da ispričam? Nemanja. Sve. Vidi, ali ovo je stvarno ekstra premijerna i ekskluzivna priča. Ja se sjećam da sam pre jedno 6-7 godina, ima toliko, da, bio na jednom novinarskom zadatku, tada sam pratio politiku, u Obrenovcu. Aha. I bila jedna mala tako devojka koja je držala mikrofon, jedva je uspela da dođe do Aleksandra Vučića, pošto je on tada davao izjavu. Igrom slučaja, ja Vučić je tu bio. Da, da, da. I ja se pitam, ko je ova devojka? Tad je bila smeđa. Šta se gura, je li to? Da, jasno. Tad je bila smeđa. Deblja. Deblja, bravo. Nekako sam birao reči da sad kažem. Ne, da biraš. Nisam ja kao neke tvoje drugarice koje padaju trans, kad im tako nešto kažeš. I vidi. I ona je došla sa štiklama, doterana, namunjena. Slušaj. Ja se pitam, ko je ova devojka? Međutim, završila se konferencija za medije i meni ona prilazi. Tačno. Ljiljo, ona meni prilazi i kaže sljedeće. Ja njemu. Ja tebe obožavam. Tačno. Ja tebe mnogo volim da gledam na televiziji Pink. Ti si super, a ja, vidi, tako iznenađen da neko ima toliku neposrednost, a da iz ovog posla bez sujete, ali bez trunke sujete, veruj mi, da bi nas život tu negde rastavio i ponovo sastavio posle samo par meseci. Bilo je gostovanje, odnosno poziv za gostovanje neke osobe, ona nije mogla da dođe, došla sam ja umjesto nje i tu smo Jovana i ja postali nerazdvojni i kućni prijatelji. Ovako, da li se samo meni čini i možda drugim ljudima da je Jovana redak primer, da kažem, zaposlenih u medijima ili, recimo, ti toliko godina vodiš emisiju u informativnom programu, kako bi ti opisao njen rad? Ja sam, inače, da kažem našim gledalcima, i bio sve do tvojih početaka, ako se sećaš u jednim novinama davno sa našim dragim kolegom Nemanjom. Vidi da ti kažem jednu stvar. Da bi se dve osobe vrlo individualne, jake i autentične družile iz ovog posla, moraju biti sigurne u sebe i u svoje kvalitete. Jovana i ja, mogu reći u svoje ime neskromno, to jesmo. Dakle, tu nema trunke sujete, apsolutno. Dakle, i kada je bila reporterka, kada sam ja radio neke veće projekte, i sada kada je Jovana jedna od najpopularnijih voditeljki u regionu, ne samo u Srbiji, dakle, mi se družimo istim žarom, ona se ništa nije promenila, mi smo kućni prijatelji, naravno, moja porodica nju voli, njena porodica mene voli, njen brat Peđa i tako dalje. I to je apsolutno, kako da ti kažem, jedno poverenje koje nema granice. To je pravo poverenje. Pravo poverenje. To je pravo poverenje. Jednostavno, kako ti kažem, ja Nemanju doživljavam kao deo, kao parče svog mesa. Naprimjer, šta bi me zavolalo u životu? Šta? Zavolalo bi me da se njemu nešto dogodi, jer bih ja ostala bez nekog... Prosto to su nenadomestive stvari. I isto tako, naprimjer, da se desi tako, da sam pogrešno procenila, ja znam da on to neće, ali da te izda takav čovjek, e, to bi me bolelo. A on nikad to ne bi uradio. Pa sigurno ne bih. Mislim, ja sam prosto neko ko ne živi posao... u privatnom životu. E, to je ključna stvar kod nas. Mene posao zanima samo kada sam u studiju i samo kada radim. Tako je. Čim izađem, evo i ti me dogodine znaš. Normalno, tako i treba. Apsolutno to ne zanima. O čemu mi pričamo? Pričamo o muškarcima, o mojim sad trenutno, jel? Da. Dilemama i trilemama. Da, mi pričamo o njenim muškarcima. Ja je savjetom, ona me nekad posluša, nekad ne, ali me često posluša i kaže ti si moj glas razuma. Glas razuma. Zato što uvek ta treća strana, posebno što sam muškarac, to mnogo bolje vidi. Ali ti kao novinar koji si zaista od renome, od cenjen si, poštovan, vodiš ozbiljnu emisiju, odnosno program, šta misliš ti?
da li je Jovana zaista pravi primer voditelja novinara u našoj zemlji? Ovako, mi to moramo... Evo, ti kao neko ko si stvarno stručnjak da izanaliziraš ljudima koji imaju predrasudu. Evo, sad ću ti reći ovako. Dakle, ja govorim prvo iz ugla nekog ko ovaj posao radi skoro 20 godina, drugo koji je diplomirani novinar. Dakle, Jovana Jeremić... Merodavan si o tome da pričaš. Jovana Jeremić je fenomen. Tako je. Tu moramo da stavimo tačku. I ti nema kakav je to fenomen. Evo, sad ću ti objasniti. Dakle, ona je simbioza autentičnosti i simulaciji ličnosti u medijima. Dakle, ona je svoja i jedinstvena. To što je Jovana Jeremić, kada uđe u studio televizije Pink i radi novo Vikend jutro. A kako bi ti to nazvao? Ona je u svojoj ulozi. Dakle, ona je u svojoj ulozi. Ali kako bi ti nazvao? Ja se često suočavam sa tim, znam ljudi da se mi družimo i tako dalje, pa su mi čak i skretali pažnju. Mnogo je ima na tvom profilu, ona nije tvoj nivo, Jovana i ti ne treba da se družite. Ja kažem, Jovana Jeremić će biti moj prijatelj. Valjala se ona po studiju, dve godine, godinu dana, bila najdecentnija voditeljka na svetu. Nikad neću da bude decentna voditeljka. Ili najekcentričnija. A te decentne mu inače i to komentarišu, koje nisu napravile karijeru, koje pate od toga što nema ime i prezime, koje nose markirane tašnice koje su im kupili švalerija, ne muževi, i koje nemaju ni svoje ime, ni prezime, ni identitet, integritet u javnosti. One misle da imaju, ali nemaju. Da, ja kažu Jovana je klon. E onda one komentarišu Velikiću da mene ima previše na njegovom profilu i da ja nisam nivo. Ja nikad ne mogu da budem nivo tih žena iz medija koje su tu i mogu da budu ovako zamenjene i da više, kao da nikad nisu bile. Čije ime i prezime niko ne zna. Jovanu Jeremić i kada stigne sa ekrana, ona će živeti. Znači, Jovana Jeremić će živeti i kada da ne bude na ekranu. Tako je. Dalje, moramo da malo... I radit ću uspešno. Totalno drugi posao. Tako je, tako je. Neki ljudi se jednostavno rode sa X faktorom, Ljiljana, ti to dobro znaš. I prosto, nekada nisu nam najbolje pevačice koje imaju glas Marije Kalas uspele u karijeri. Zašto? Pa dobro, svega toga ima. Nego samo pitanje kolika je vek trajanja toga. Jovana mora da bude svesna, mi smo o tome takođe pričali. Jovana je kao droga, znaš. Jovanu, što više daješ, sve ti je potrebnija. Tako je. Ja sam iskreno mislio da će Jovana da sija tako jedno mesec. Da će da bude instant voditelj i to je to. Međutim, Jovana... Mnogi su to mislili. Stvarno? Evo, ja ti kažem, ti znaš da sam ti i ja sam te lično zvala i to ti rekla. Koliko moraš da budeš retardiran da to pomisliš? Onda oni nisu bili istraživali o meni ništa, izgleda. Za mene se iz aviona vidi da ću to trajati ceo život. Ali ja ne znam, valjda oni nemaju osjećaj. Ja se pitam, se vidi ko je rođen da bude zvezda. Znaš, mislim, nema više. To je to. Ona uvek iznenada. Zeleni kimono je to. Obuče je onaj triko zeleni. Nema više. E, onda idemo valjanje po zvezdu. Ja sam baš autentičan primer nekoga koji igraš na duge staze. Ali baš. Baš ona zvezda koja traje zauvek. Koja traje... Ja sam slušao Jovanu što je pričao kod tebe u emisiji. Samo nešto ti kažem. Sve slušao? Jesam, skoro sve. Da li je Jovana Jeremić kod tebe u emisiji danas pokazala trunku onog što pokazuje u svojoj emisiji? Nije. Ona je ovo što mi danas ovde vidimo kod tebe u emisiji. Jedna fino odevena devojka, uspešna u svom poslu, u svojoj karijeri. Dakle, ima svoje stavove, naravno, ali ona je ovo, jedna dama. E, sad ću da te pitam, možda će biti teško pitanje. Da si ti vlasnik televizije, sada otvoriš, postaneš vlasnik televizije. Da li bih je doveo kod sebe na televiziju? Ne. Da li bi pre zaposlio Jovanu Jeremić ili Jovanu Joksimović da vodi jutarnji program? Vidi ovako da ti objasnim. Ne, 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 odmah sad, direktno. I sama znaš da na televiziji Pink jutarnji program vodi nekoliko koleginica različitih muškaraca i profila. Tako je. Tako da Jovana ima svoj deo, kao što bi svoj deo imala i Jovana Joksimović. Ovo nije diplomatija, jer prosto Jovanu Jeremić je nemoguće držati na ekranu 7 dana. Tačno. Prvo, ona bi se potrošila, a drugo gledovici bi rekli, pa čekaj, šta je ovo, dosta više, ajmo malo sad nešto drugo. To je idealan intenzitet je 2 puta nedeljno Jovana Jeremić. To je balans. To je balans. To je balans. Dakle, zaposlio bih Jovanu Jeremić i Jovanu Joksimović. Apsolutno. Jo, kakva bi to televizija bila gde rade po nas dve. Ti imaš državu, ti imaš diplomu, a rekla si da Jovana nema. Kako znaš da je nema? Znam ja da nema. Ja sam pitala nek Jovana pokaže svoju. Aha, da pokaže. Još mi nije pokazala. Mislim, nije vama pokazala. I te konje pitajte. Mene to nije interesuo. Po mene interesuje. Meni ona zaista savršena. Kurir ide da proveri, da, pokaže nek ima. Ja Jovanu jako dugo godina poznajem. Takođe, Joksimović, radili smo zajedno. Ja, Jovan i Joksimović imam fenomenalno mišljenje ovako. Svako čas kako ona... A u čemu je bio problem između tebe i nje? Nijedan, to su mediji napravili. Ja sam samo rekla da pokaže svoju diplomu. I dalje stojim pri tome. Jovana Joksimović da pokaže svoju diplomu, ja ću moju. I to je to. Šta je to ružno?
Joj, Jovan, nijak smo će imam sve. Samo je bio problem oko diplome. A šta? Što sam rekla da pokaže? Problem, neka pokaže. Pa neka pokaže diplomu, ljudi moji. Pa dobro, evo. Dobro. Pa, ne znam što je problem. Ko se tu naš uvređen? Ali zašto baš diplomu? Ona, dakle, što ti znači ta njena diploma? A zato što ti je prvi preduslov da neko bude zaposlen diploma. Ti bi kad dođe neko da ga zaposliš, ti pitaš šta završio ti, od koji si ti škola i od koji si kuća. Hoću da znam. Znači, evo, ja kad sam bila zaposlena, mi su tražili diplome, ne znam. U Srbiji se traže diplome, ne znam. Ne traže se kruške, jabuke, pare ili neke druge stvari koje su promiskuitetnog sadržaja. Jo, ja bi sad nastavila dalje i pričala bi o kruškama i jabukama i diplomama, ali... Prema tome još jedna... Moramo da završavamo, nažalost. Još jedna stvar je razbijena. Ja protiv nje nemam ništa. Ja ženu ucijenim. Dva titana i ti treća. Pa ovo nećeš imati skoro. Ne, nema šanse. Ovo skoro nećeš imati. Nemanja, ja sam se skroz potčinila Jovani Jeremić. Dozvolila sam joj i prepustila sam joj emisiju. Znaš. Zaista, hvala ti što si toliko bila otvorena, direktna, što si odgovorila na svako moje, pa čak i provokativno pitanje. Znaš što sam to radila? Zato što mi je lakše kad neko sutra bilo što hoće samo da pogleda ovu emisiju da me skapira. Ne mogu da se objašnjavam 500 puta. Jasno, jasno. Ko pogleda ovu njenu emisiju? Znaće ko je Jovana, na koji način da joj priđe, na koji način... I u poslovnom i u emotivnom smislu, da li me razumeš? Tako je, imala si dovoljno vremena da sve razumeš. Isto tako važi i za posao. Kod mene ti je koliko para, toliko i muzike. Kažu, Jovana, gleda samo novac. Ne, ljudi, ja nisam nikome, opet ću reći, ljubavnice, niti imam sponzora. Ja svoje dete prehranjujem od onoga koliko zaradim u ovom poslu. Normalno je da ono što ja pružam, s obzirom da imam tako veliki rejting, da tražim pare. Sutra, reklamiranje, bilo šta, to košta kod Jovane Jeremić. Izvuci, brate, lovu, izvuci kesu, razreši kesu. Imaš ti, Ljiljo, omiljeni jovanizam, da te ja pitam. E, čekaj, pa to ne mogu, ja ne mogu jedan da izdvojim. Dakle, meni su spinjeni. Ja imam nekoliko velika. Koliko, ajde, molim te, koji, ajde, reci. Svi koji te ostave za sljedeći put, kako beš ide ono? Kada ostave za kasnije... Onaj ko te ostavi za kasnije, ti njega ostavi za nikad više. Za nikad više. To je najjača izjava koju sam čuo. Ja čak ne mogu ni da je uvežem. Znači, ne mogu to da povežem. I moraš da budeš heroj svog života. E, to mi se sviđa. Da, da. A moja jedna od omiljenih je... Verujem sebi, ne zato što sam uvek donosila ispravne odluke, već što sam preživjela one pogrešne. Čekaj, gde ti to čitaš? Jel to čitaš? Iz glave, to je sve iz svog iskustva. Ta knjiga će uskoro... Pišeš knjigu? Da, ja pišem knjigu, ali problem je što treba neko da mi pomogne ko će kuca. Ja ne mogu, ja mnogo brzo pričam i treba mi ko će da kuca. Evo, Ljilja, ja ćemo. I ćemo da budemo i da... Imaš jedan, Jovan, nikad nemoj da budeš isti kao drugi. Budi bolji. E, to je problem i suština. Jovana je bolja. Neka to bude i zaključak ove emisije. Budite bolji, budite svoji, budite profesionalni. I sve ono što vidite, sami donesite zaključak koji je u pravu. Prijetno i doviđenja.